Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkan Info, moje ime je Đorđe Kišić. Naš današnji gost je autor kanala Triangle Podcast, Nikola Božić. Božo, hvala ti mnogo što si naš gost. Ćao Đole, hvala na pozivu tebi i Bokiju. I jako mi je drago što ću biti večeras ovde s vama i što ćemo proći eto neke MMA teme. MMA teme, naravno, su svakome, koji ne voli sport, zavoli sport zbog načina na koji se razgovara o MMA temama, ali odmah moram da te pitam, da li su ljudima interesantnije domaće MMA teme bez obzira šta se dešava u svetskom MMA sportu? Pa pazi, mišljenja su podeljena, ali generalno ljudi vole priču, vole da budu uključeni u ceo proces, ali realno lakše će biti uključeni u to u domaći MMA nego u strani, tako da u poslednje vreme domaći MMA je jako zanimljiv publici. Takođe, ne samo zapravo tvoj podcast, nego čitavo tvoje novinarsko bavljenje MMA sportom je nešto jedinstveno na ovim prostorima. Verovatno su ti momci iz inkubatora bili svojevrsni uzori. Da li je to tačno? Hvala prvo na ovoj najavi. Jeste, iskreno, ja sam lik koji nema veze sa žurnalistikom, nikad nisam ni želao da se bavim ovim poslom. Totalno slučajno, spontano sam uopšte ušao u ovu MMA priču, ali kao što si rekao, inkubator je realno najgledaniji podcast uz vaš, naravno, na ovim prostorima i oni su mi bili, da kažemo, jedni od uzora uz Zlatka Ostrogonca koji se bavi ovim poslom, koji se bavim ja pre mene. Naravno, i to i Balkan Info sam isto jako često pratio, tako da to su, eto, da kažemo, neki moj put i ljudi zbog kojih sam ja uopšte ušao u celu priču. Ono što je definitivno obeležilo tvoju karijeru i dalo je jedan predivan kolorit je tvoje prijateljstvo i saradnja sa Vasom Bakočevićem. Kaži mi, kako je to počelo, kako si ga upoznao i kako se to razvilo? Ja sam pre nego što počeo da se bavim ovim, trenirao rekreativno, naravno što se kaže za svoju dušu MMA, tako da sam već tu neki prvi korak ostvario sa Vasom, pa potom kad je krenuo taj ceo moj projekat, eto Vaso je pozdrav za psiho ovim putem, želim da mu se zahvalim na svemu što je radio, to je stvarno momak koji je jako pomogao meni i Nini u razvoju našeg kanala i on je onako poprilično kontroverzan kad ga vidite preko malih ekrana, ali Vaso je izuzetno jedan dobar, pošten i korektan momak koji nam je stvarno, eto, najviše od svih boraca pomogao u izgradnji našeg kanala. Iako realno, ko smo bili mi, ko je Vaso, Vaso je realno najveće ime, najpoznatiji borac, nije imao potrebu za tim, dečko nije imao kompleks, onako, baš nam je mnogo pomogao što se tiče Triangla. Popričat ćemo o tome i teorijski, zašto je Vaso Vaso. Tako je. Ali koja je razlika između druženja s Vasom i rada s Vasom? Sad nedavno su postali prilično viralni inserti gde on prepričava neke svoje dogodovštine sa lomljenjem nosa, sa onim mečom na teniskom terenu i tako dalje. Koliko tu ima razlike izvan kamera i ispred kamera? Vidi, Vaso je lik koji ima tu neku energiju i on sad da je ovde s nama u prostoriji, to bi bila sprdnja za jebancije s meni, ali jednostavno takav je lik, ono, zvači pozitivom. Saradnja sa njim i druženje s njim dođe ti na isto. To je uvek zajebancija, uvek je šala, ali Vas je ono, stvarno što se tiče toga, ozbiljan profesionalac, eto, verovatno se isprtio, nedavno je pokrenuo i svoj YouTube kanal gde prepričava, eto, stvari koje su mu se desile u životu i u karijeri, eto, ima tu nekih zanimljivih priča, tako da Vas je pun priča i veruj mi, ovo sad što je krenulo, to je ništa šta sve sledi i šta je sve on doživeo u svojoj karijeri. Mislim, to je lik koji se, ono, 10 godina tu bori. Možeš misli čega se sve nagledao, naslušao, tako da on će to postepeno sve da objavljuje, što se kaže. Vaso, mislim, i on je sam to rekao nekoliko puta, da on nije svoju karijeru ponekad pravilno planirao, da je pravio greške u match-upovima, u pripremama i tako dalje, ali je svojevrsni rekorder po broju mečeva, a i takođe svi sa ovih prostora strastveno navijamo za njega upravo zbog njegove ličnosti. E sad, kako ti vidiš to? Dakle, nije danas bitno da si vrhunski borac,
bitno je da tvoja ličnost bude takva da ljudi mogu s njom da se identifikuju. Slažem se, vidi, Vaso je napravio presedan ovde što se tiče show biznisa u borilačkom sportu. Realno, ako pogledate, Vaso i Mirko Filipović su dva imena koje se najviše spominju kada je u pitanju regionalni MMA. Mirko, znamo da je živa legenda sporta, osvojio je Pride K1 turnire, mislim, čovjek je promenio ovaj sport. Vaso je tu lik koji se spominje konstantno približno sa Mirkom, ako razumeš da ću ti kažem po popularnosti. Tako da napravio presedan. Vaso je jednostavno takav, skapirao je show biznis, mladi borci greše kada ulaze u ovaj sport. Nije bitno da ti imaš samo dobar single leg, da ti dobro boksuješ i da je tu kraj priče. Obaveze svih boraca su i posle meča i pre meča i sve te najave, sve to što Vaso radi. Svaka organizacija bi u suštini želela Vaso da vidi. Naravno, privlači pažnju publike, pa i ti verovatno sam. Kad god znaš da Vaso ima neki intervju, neki meč, realno moraš da pogledaš. Čak i neki meč Vaso koji radi, za koji, ono, misliš da ne može da pobedi, on tebe ubedi da će on to pobediti. Ima strašno, ima to u sebi jednostavno. Tako da vrhunski za show biznis i mislim da ne vidim da neko može u skorije vreme da ga pretekne po tom pitanju, iskreno. Ani po broju mečeva. Ani po broju mečeva, jer ne planira da stane. Baš smo se nešto pre neki dan zajebavali. E, rekao, čoveče, ti od kako si se oprostio od MMA, uradio si 3 meča za mesec dana, šta radiš, čoveče? Da. Ali, eto, sad imamo popularizaciju tog, jeli, trash toka, mada se vidi da, pa skoro nikome to ne stoji, da je prosto... Usiljeno. Da je usiljeno, da ne izgleda prirodno, a Vasu je prosto prirodno, to mu je domaći teren. Ležimo. On je takav od prvog meča, od 2009. godine, znači nije Vaso sad to izvalio nešto da krenu da priča. On priča tako od prvog dana, on bi tako pričao i da mi sedimo ovde. Takav je jednostavno. E sad, najgore je kad neko hoće na silu. Najbolja kombinacija je da budeš dobar borac i da prodaješ karte i da praviš trash talk. Ali nekad, realno, ako ti ne ide, bolje ne pokušavati. Jer, mislim, postoje načini kako da se animira publika, kako da se povećaju pregledi, da to ne bude ta vrsta trash talka. Ali, po meni, ako nisi za to, ne treba forsirati. Što vas u ovom slučaju jeste, apsolutno. Eto, dan pre snimanja ovoga, nismo spavali celu noć, zna se zašto. Kaži mi, kakav je utisak? Tako je Ante Delija, eto, noćas postao PFL šampion teške kategorije. Čestamo ovom prilikom. Ante Delija je dokaz da se trud, rad i upornost uvek isplate. Ne znam koliko si upućen, to je momak koji je imao dvostruki prelom noge, kojom je pucala šaka, koji je ostao bez borbe zbog što nije dobio neke papirologije za Ameriku. Znači, bukvalno, prešao je sve prepreke nakon kojih bi mnogo boraca odustalo. On je ostao istrajan, evo, prošle godine stigao do finala, gde je to malo nesrećno izgubio, nastavio je verovao u sebe i eto osvojio je PFL turnir teške kategorije, da je nagradni fond $1 milion za finale, titula šampiona, mislim da od toga ne može bolje. A da li je na to uticalo i njegovo okruženje zapravo, to gde trenira? Tako je, tako je. Eto, kao što znamo, Ante Delija je produkt Mirka Filipovića i Stipe Drviša, to je njegov tim, mislim, napravili su zajedno sve rezultate. Velika je stvar kada ti legenda kao Mirko Filipović stoji u uglu ili daje savete i provodiš vreme sa njim, to je čovek koji je bukvalno sve preživeo kada govorimo o borilačkom sportu i mislim da ne postoji mnogo ljudi koji imaju u svetu iskustvo kao Mirko Filipović, tako da mu je Čika Mirko sigurno preneo veliko iskustvo, ima veliki uticaj za njegovo osvajanje titule. Moram ti postaviti jedno pitanje iz komentara, Znaš koje je pitanje? Ne znam, jedva čekam da čujem. Pitaj ga za Stošića. To je najveće. Čuveno pitanje za Viralno. Stošića. Eto, Stošiću nije odgovaralo. Nije jednostavno odgovaralo to izgleda okruženje, došlo je do tu, jednostavno se izgleda nije poklopio sa Mirkom. Vidi, dešava se svugde, ne odgovara svima isti sistem treninga. Kao što ne odgovara meni nešto, tebi odgovara. Mislim, to je prirodno i to je normalno. Jednostavno, mislim, Darko je sigurno i napredao dosta kod Mirka, ali eto, nije se zadržao. Mislim da je veći problem kod Darka bio taj, po znacima navoda, eksperiment i skidanje na 93. Darko je ceo život bio teško, što je za UFC direktno prvi put je radio 9-3 kilažu. Možda mu to nije dobro. S druge strane, opet, realno kad pogledaš one buzge od... Oni skidaju ljudi za 120 kila i onda ti se pojavi Darko sa 105. Realno je da se spuštaš na 95. Mislim, kad pogledamo Darkovu kilažu,
Davko je građen kao jedan prosječan UFC borac srednje kategorije, tako da razumem i taj potez, ali da mu nije leglo, nije mu leglo. Opet, pogledaj s kim se Davko borio. Davko ima 4 meča u UFC, u prvi je pobedio, poslednje 3 izgubio. Sva ta 3 borca su u top 10. Ja nije ni izgubio, nego je diskvalifikovan. Tako je. Tako da to su vrhunski, vrhunski borci i nema šta, nijedan od njih nije završio Davka. Evo, videli smo ovaj Jamahal Hill, nokautira sve ljude po kategoriji. Davko ima svoje momente protiv njega, onako bio je to tesan meč, nema šta, Hill je to pošteno pobedio, ali Davko je pokazao da je jako tvrd i da bi, ukoliko želi, da definitivno pripada UFC-u, da nije slučajno došao tamo i da bi eto svojim kvalitetom ponovo mogao da ode kad god on to želi. Mhm. Evo sad, pre početka intervjua smo pričali o mom mlađem bratu, kog pozdravljam ovom prilikom. Da li, koji je veliki potencijal, da li misliš da ovo što smo do sad uradili u svetskom MMA sportu nije ništa u odnosu na ono što će uraditi generacije koje dolaze? Prvo da pozdravimo tvog mlađeg brata Todora i Rebel Carnage Global Team u Tivtu u Crnoj Gori. Odličan klub i svaka čast za tvog brata, izabrao je pravi klub za trening i generalno za vaspitanje i za odrastanje kod Boleta. Što se tiče uspeha naših, mislim da MMA u Srbiji tek polako počinje da se prepoznaje i da ove novije generacije koje nadolaze da će napraviti velike rezultate. Ne znam da li si upućen, eto to mogu možda i ekskluzivno da otkrijem. MMA Savez Srbije u februaru dovodi svetsko MMA prvenstvo u Beograd, bit će u Beogradskoj areni. Velika organizacija Brave i svetsko amatersko prvenstvo, tako da će eto i naši borci imati prvi put priliku da se pokažu eto na toj svetskoj amaterskoj sceni. Veruj mi, meni je jako krivo što neke strukture ne podržavaju toliko ovaj sport, što medijski, što finansijski, jer veruj mi, Balkan, Srbija i mislim ceo Balkan toliko ima talenta i toliko ima potencijala za ovaj sport da to nije realno. Veruj mi da se 2% ulože kao što se ulože recimo u fudbal ili u košarku, to bi bili brutalni rezultati. Kako je pratiti u jeku svetskog prvenstva? Uf, teško, ispašta svetsko, nažalost, po prvi put, eto, od 2002. od Japan-Koreja, onako, nisam propuštao, što bi se reklo, ni minut, ovo svetsko prvenstvo malo se oseti to da ne mogu da stigne sve da ispratim. Da li, pošto nismo navikli da je u sred zime svetsko prvenstvo zbog ove cele situacije sa Katarom ili zbog MMA, ne znam, ali ne može sve da se isprati. Ajde, eto, da popričamo malo i o tome šta se dešava u UFC-u. Imali smo u poslednje vreme stvarno fenomenalne mečeve i najavljuju se neki baš ozbiljni mečevi. Nganu je trenutno GOAT, pa praktično ne vidi se niko ko može išta da mu uradi. Da li bi John Jones mogao nešto da mu uradi? Prvo da čestitam tebi, da te pohvalim što jako dobro pratiš MMA i baš si u materiji i svaka čast na tome. Što se tiče Naganoa, mislim, onaj čovek je pokazao kakve fizikale ima i generalno pokazuje da je sve u životu moguće. To je lik koji je sa 28 godina krenuo da trenira MMA, evo pogled dok je stigao, eto što si rekao, bukvalno da mu niko ne može ništa. Sad, bilo bi zanimljivo vidjeti njega i John Jonesa, realno Jones je ono najbolji borac svih vremena, ali on je poluteška kategorija. Pitanje kako bi se snašao u teškoj, u meču recimo sa Naganom, tako da to zanima i mene, to zanima i tebe, to zanima realno i sve ljude na ovoj planeti i mislim, to mora da se dogodi, realno UFC marketing tako razmišljaju, ono što zanima ljude to im i priušte, ali... A neki kažu da neće doći do meča. A mora da dođe, ako postoji interesovanje, mislim, ako postoji šansa da se zavadi tu veliki novac, svima je to u interesu, tako da MMA je, mislim, profesionalni sport, biznis. Moraće od toga da dođe, nema što. Evo sad spominje se da UFC želi da upari april ili mart, se spominje kao termin, nego problem je Nagano imao operaciju kolena, pa pitanje da li će se oporaviti. Ali eto, John Jones se najavljio kao neko ko bi mogao da napadne titulu Nagano, tako da ja bih dao prednost iskreno John Jonesu, zato što mislim da je njegov fight IQ daleko iznad, ne Nagano, nego iznad svih, plus je onako imao veliko samopouzdanje, neporaženje u karijeri, najbolji borac svih vremena. Ali s druge strane imate onog čoveka ko vas zazviždi, što kažu, njegova snaga je, ne znam, kao da te Ford Escort udavi, ono kad te, po nekim istraživanjima. 2-0. Tako da, da. U punom jeku. Da, možda i više, ali ajde. Neka bude. Crveno i možda.
Ali eto, kod nekih ljudi sad, naravno, pošto pričali smo o tome kako je, ali ipak je taj, ajmo reći, personality ili image MMA borca je često i važniji od toga kakav je kvalitet borca. Nemam pojma, ja na primjer obožavam Anthony Pettisa zato što je hrabar i lud i tako dalje, a iako je realno nije neki, mislim, jeste neki, ali nije baš najbolji. Imao je svoje momente, nema šta, bio šampion. Da li se kod Naganua dešava taj Manchester City moment, da ne viđamo kod njega nekako atraktivnu tehniku, samo sirovu brutalnu snagu? Priroda, mislim, onaj čovek, baš smo komentavali pre ovog snimanja, teško je da onaj čovek ima dobru koordinaciju, mislim, pogledaj šta je ono. Ali s druge strane, eto, ima tu, Bog mu dao snagu, neverovatne fizikalije. Pritom, poslednji njegov meč sa Cyril Ganeom, videli smo da je Naganu napredao. Obično smo navikli da vidimo Naganu ako ima snagi za nekih minut, dva, tri, ako te u toj prvoj rundi ne uspava, da on što ide u dublje vode, da mu je sve teže. Eto, Naganu je pobedio na bodove, videli smo njega vrvanje, tako da i napredao je on. Mislim da Naganov glavni problem je taj sukob koji on ima na relaciji on i UFC. Znamo da on i Dana White nisu u najboljim odnosima, da Naganu se pobunio, smatra da je premalo plaćen za to šta donosi i koliko vredi, što na neki način ima pravo da misli, jer znamo da UFC procentualno jako mali deo kolača daje borcima, da većinu uzima kompanija. Mislim, ako bi ti sad to približio, tipa Naganu ti radi, predvodi event, uzme ti za meč milion dolara. I sad, kada oduzmeš porez, kada oduzmeš sve, njemu ostane možda 400-500 hiljada. U Manchester City, u svaki igrač koji sedi na klupi, kad pogledaš toliko ima nedeljno. Karikiram ti, mnogo je futbol na višem nivou, ne želim da je u poređenju s futbolom, nego čisto govorimo ti si najbolji u nečemu, a nisi adekvatno plaćen za to, tako da Naganu ima pravo da traži više, plus onaj lik onako pojave. Zaslužio je, mislim, zaslužio je da dobije mnogo više, tako da zato ga ne gledamo često sukobi između njega i UFC-a postoje, to čak se spominje da bi oni Tyson Fury trebali su da odrade boks meč sa MMA rukavicama, ali ugovor ekskluzivni sa UFC-om mu to nije dozvolio, tako da on je non stop u nekim sukobima sa UFC-om i to je glavni problem, što nije atraktivan, što ga UFC toliko ne promoviše, a i što ga ne viđemo toliko. Ne znam da li se sjećaš kad se Francis Naganu pojavio, bukvalno nam je izlazio iz frižidera UFC, gurao njega, bio je hype, kako im je, da kažemo, malo krenuo leđo, kako je krenuo taj sukob oko financija, sve manje i vidimo Francisa Naganu. Ja verujem da on, da izgubi sad titul, da ga UFC više ne bi zvao. MMA je nešto što spaja Balkan, spaja sve balkanske narode, svi mi navijamo na balkanskim prostorima za naše borce. I to baš jako i za, nemam pojma, Soldića i čak i Truščeka, moramo reći. Ali da li njegovo rivalstvo sa Miočićem može naći neki epilog, da li je tu moguća neka trilogija i da li mi sad ne treba da volimo Naganua zbog tog rivalstva? Jasno, vidi, MMA community na Balkanu je mnogo jako. Realno, kad pogledaš ovo ludo vreme gde smo okruženi mržnjom, gde se samo servira preko medije, preko svega non stop mržnja i te nacionalne netrpeljivosti, imamo MMA publiku, bar ja gledam na mom kanalu, to nije bitno odakle si, koje si vere, da li se krstiš, da li koju zastavu nosiš, svi smo jedni, svi se podržavamo, svi zajedno guramo taj sport, tako da to je jako za pohvale. Sad, što se tiče Miočića i Naganua, ili ne znam šta si spomenuo, Miočić i... Da, to sam spomenuo. Mislim, Miočić je čovek hrvatskog porekla, on ima hrvatsko poreklo, ali on je više Amerikanac. Tako da volimo i njega, naravno i podržavamo ga, ali mene ako pitaš Miočić ili Naganu, navio bi za Miočića ne zato što ima hrvatsko poreklo ili nešto, nego zato što mislim da je najbolji teškaš svih vremena i da je ono, što bi se reklo, zaslužio taj meč. Eto, ali dešavalo se često, bili su, mnogo ima neumesnih komentara na račun, na primjer, Aleksandra Rakića, upravo zbog toga. Zbog zastave. Mislim, najče bi to kad sad se ljudi raspravljaju da li je Rakić Srbin ili Austrijanac. Dečko je pravoslavac. Austrijan.
Da, da li je Srbin, da li je Srbin ili Austrijanac, izvinjavam se. Dečko je pravoslavac, razumeš, izabrao je da predstavlja Srbiju i sad će neko na Instagram da piše, ne, on je Austrijanac. Pa ako je dečko izabrao da bude Srbin i ako predstavlja Srbiju, valjda on zna šta je, mislim, bolje nego... Dobro, ali nije nastupao sve vreme, sad je promenio ovaj... Jasno, jeste, pa vidi, i on, Rakićeva podrška je mnogo veća sa Balkana nego iz Austrije. MMA je ovde, možda čak... Uz futbol i basket definitivno, teo sam da ga iskarikiram s košavkom, možda je veće interesovanje kod publike nego za košavku, ali možda, možda se ne bi dobro izrazio, ali realno uz futbol i košavku, sport koji ljudi najviše prate, dok u Austriji interesovanje za MMA je na jako niskom nivou. Ti kod nas da pogledaš, sale su pune klinaca, lupom. Pogledaj sad po svetskog prvenstva izjava Dušana Tadića, koji je kapitan futbolske reprezentacije, pogledaj Vasovu izjavu posle meča. Vaso će ti imati 300.000, Tadić će ti imati 50.000. Kapiraš, vole ljudi ovde MMA, tako da Rakić je radio pravo stvari i definitivno treba da predstavlja Srbiju i nema šta, mislim. Ali eto ta medijska slika svega toga, ono, znamo da će Tadić da kaže, i svaki futbaler na ovom svetu će uvek da kaže, ne znam ni zašto da izjave, reći će uvek, poštujem protivnika, oni su mnogo jaka ekipa, treba da budemo oprezni, da nametnemo svoju igru od prvog minuta i daćemo sve od sebe. To realno... Šablon. To je šablon, to kaže svaki fudbaler ikad u svakom intervju. Osim Mitrovića. Pixi je teo da izbjegne šablon protiv Brazila sa sobim, pa mu je to izašlo na nos. Nema veze, nije još polako. Ali u MMA sportu vidimo da nije tako. U MMA-u ljudi pričaju ono što misle, ono koje se osjećaju, mislim, još nije, to je show biznis, ali nije kao futbol, nije ušlo toliko novca i nekako ljudi su, opušteniji su i ono što kažu što na umu, to ono da vam pogledajte, i mislim i drugačiji je sport, drugačiji je ego ljudi u MMA-u odnosu na futbol, ali pogledajte, to si baš dobar rekao svaka čast o tome, izjave futbalera recimo i izjave MMA boraca, stvarno se vidi razlika. Zato što se vidi da MMA borci pričaju nešto konkretno. Tako je. Pa mislim, bili su vam i ovde i na intervjuima, znate kako je kad se priča s njima. Možete bukvalno da pričate s njima o čemu god, ne morate da ih pripremate ni za što, što kaže, imaju odgovor na sve. Da li vidiš da će budućnost MMA sporta pojavom digitalnih medija da još procveta i da dostigne globalno mnogo veću popularnost nego što je čak sada? Pa mislim da hoće, generalno. MMA je najbrže rastući sport, UFC je taj koji diktira trend, UFC je kompanija koja trenutno mnogo raste i nema šta. Oni su i poznati kao kompanija koja dosta vodi računa o toj digitalizaciji i mislim da je ovo tek početak. Pazi, MMA je sport koji je nastao 93. godine. To je eto, nema ni 30 godina, nije star sport. Zamisli šta će biti za narednih 50 godina. Mislim da će ovaj sport jako brzo rasti i da su ostali borilački sportovi u problemu. Evo, pogledaj recimo neke izborne sportove kao što su rvanje, karate, ne znam. Da li znaš pet karatiste? Ja koji sam novinar, borilački, ne znam. Kapiraš? Mislim, to nije za pohvalu, ali govorim ti koliko ih je pojao MMA. Ono, rvače, ajde, znamo tu neke osnovne kickboks i bokse još uvek, što se reklo, drže, jer boks je najplaćeniji sport. Ali mislim da u budućnosti da će MMA to bukvalno sve pojesti, pogotovo kada uđe u olimpijski komitet i kada bude priznat kao olimpijski sport. A to je jako blizu. Često se sećamo i volim kad neko dođe iz MMA sveta da pričamo o tome, o najvećem meču u istoriji sporta svih vremena, daleko najvećem meču. Konor Habib, verovatno. Da, to je najgledaniji meč svih vremena. Da li tebi smeta ili ti prija taj reality moment što su konferencije za štampu i prozivanja Konora i Kabiba gledanje praktično od meča, od mečeva. Da li je to dobra ili je to loša stvar? Svako će to protumačiti, sad bit će neki ljudi koji govore, to je cirkus, to je ono, pogledali su. Brojke govore da ljude to zanima. To je ono činjenica i to je ono što ne možemo da promenimo. Ljude zanima šta... Ljudi žele da uđu u tu borbu, eto, da Conor i Habib nisu imali tu konferenciju, da nisu imali bif jedan između drugog, to bi bio još jedan od mečeva, mislim, kad pogledaš po kvalitetu, to je bio dobar meč, ali ti si na prošlom UFC imao po kvalitetu pet boljih mečeva, osto bi zaboravljen. Ovako tako... I čak main event te večeri, upravo Pettis protiv Fergija, Pettis lomi šaku, skače na levu ruku iz dve noge ga udara u glavu. To ti kažem. I to je ostalo u senci, one tuče i svega, tako da... Nema šta, mislim,
ljudi vole priču, to je ono što je najbitnije, pogledaj američka publika, UFC publika, to su ti ljudi koji su donedavno pratili onaj WWE. Kapiraš? I to su ljudi koji sad prate MMA i šta njih zanima? Mislim, ako hoćeš da gledaš pravi MMA, onda uđeš na UFC Fight Pass, na onaj account i gledaš, ne znam, Fury, FC, Cage Warriors, tu ima mnogo dobrih mečeva gde se bore borci ono na početku karijere, ali to ljudi ne zanima, ljudi vole priču, vole hype, tako da Conor i Habib su s tim mečom to pokazali i realno tu najveći zaslug ima Conor. On je lice koje je popularizovalo MMA sport, ljudi mogu da se slažu s tim, da se ne slažu, ali to su činjenice. Nekoga voli, nekoga ne voli, ali to je onaj moment kao što je vas ovde. Privlači pažnju i to je najbitnije. Ali dobro, svejedno, to je i sam Vaso je rekao to mnogo puta, da ljudi zanemaruju kvalitet Conora McGregora. O tome je glupo pričati, dvostruki UFC šampion. Ok, Conor sad ni na nivou ko što je bio, ali ljudi koji prate malo duže, Conor kad se je pojavio u UFC-u, to je bila pomama. Pojavio se tu neki lik iz Irske koji nema respekt ni prema kome i koji nokautira sve ljude, da ono, nema kompromisa s tim likom. Tako da i on normalno, mislim, nije isti Conor sa 10.000 dolara u džepu i Conor sa 2 biliona u džepu. Nije ni realno da se bori isto kao nekada, mislim. To je u svim sportovima glad. Kad si gladan, drugačije je sve, ali mislim da je Conor čovek, ono, prvi dvostruki UFC šampion u istoriji, to će ostati zapisano, i čovek koji promeni ovaj sport. Normalno, bit će vremenom i kvalitetnijih boraca od njega, ali mislim da je on čovek koji je promenio sport za 360 stepeni. Sviđa mi se da čak ne zatvaramo teme, nego da mešamo domaće strano, ovo ono, ali moram ti stvarno postaviti pitanje koje se po mom mišljenju preretko postavlja. To volim da čujem. Pretpostavljaš na šta mislim? Ne? Ne, zanima me sad. Amanda Nunes, ženski MMA. Atraktivna, ne može se reći, kad je nekako mi se čini, kad je ženska MMA borba manje atraktivna, da je apsolutno neatraktivna, da se ništa ne dešava. Ali kada Amanda uzme da bije, to mi je možda zanimljivije od nekog bantamweighta, od strawweighta. A meni u stvari nije zanimljivo, jer je toliko dominantna. A realno, brate, ona uzme i počisti one devojke. Ja nisam njen fan, ne vjerujem mi se šta ona propagira i te stvari, da ne ulazim sad u to. Šta tačno, nisam to ne ispratio. Pa ne znam, ona je divina, sad ona je sad LGBT i sad ona to nama svima treba da nabija na nos. Okej, budi ti to što jesi svaka čast, ali ne moraš to da guraš u prvi plan. Ono, non stop to prolongira, ono dete koje njena partnerka imaju, svaki put se to nabija na nos, mislim, nema potrebe za tim. Kapiram ja sve, ali uglavnom to su neke stvari kojih ne volim. Drugo, ne vjerujem kad progovori s onim brazilskim akcentom, nekako nema mi taj za trash talk osjećaj, a forsira ga, to je ono upravo o čemu smo pričali. Tako da nije mi omiljena, ali nema respekt 100%, devojka uđe, ja mislim da bi ona mogla bantamaša i muške da bije. Pa sigurno. Eto, izgubila od penje, iskompleksirala se i počistila opet. Mislim, ona izgubila taj meč, ja verujem da njoj je bilo i muka koliko imala 17-18 pobjede u nizu i to nije se oznojila, eto, verovatno se malo opustila, došla ta devojka, pobedila je i samo je probudila onu glad u njoj, eto, sad je zasluženo vratila tu titulu i nema šta, mislim da je ona, ako pričamo o ženama, najbolji borac svih vremena, pa vidio si Chris Cyborg šta je radila, bilo je pitanje kao ko je bolja, Amanda Nunes ili Chris Cyborg, ušla da ono, počistila je, ja ne znam, ono je muško, ono nije žensko, ne znam, nije drugo objašnjenje. To mi je veoma onako kuriozitetno i znamo jednak broj verovatno karatista i domaćih ženskih MMA, kako je politički korektno, borkinja. Da, ali neko se ljuti, kad kažem borkinja, ne znam kako je zove, da im kažemo boraca, naljutile bi se. Dobro. Tako da šta god da kažeš, mi smo u problemu. Dobro, niš da je Amanda borac više. Mislim. Dobro, ali da li ti pratiš to, da li je to kod nas... Pratim, da li postoji, mislim... Pa, postoji samo, eto, Marina Spasić, jedina kod nas, to je devojka koja je radila kickboks, prešla je na MMA, eto, ima dve pobjede, jaka, srčana, hrabra devojka, pozdrav za Maki ovaj putem, i stvarno mislim da ona ima perspektivu u ovom sportu. U Hrvatskoj postoji Sara Smajić, to je devojka koja radi KSV, Sara je najjača glava nju, eto, jednom ako dođe u Beograd, obavezno u gosti, to je tako luda glava i pozitivna osoba, i devojka se bori u KSV, u trećoj izrivačici za titulu. I postoji u Hrvatskoj još jedna devojka, Adriana Vuković, ona je takođe perspektivna, onako, još, verujem da može još mnogo bolje rezultate da pravi nego koji su i trenutni sad, ali eto, vidjet ćemo šta će biti s njom, ali generalno, ženski MMA kasnije, odnosno na muški, ono,
Mislim da je ženski MMA, ako ga, nekako da ti ga približim sa muškim, na početku muškog. Tako da, iako je lako napraviti sad u ovom momentu karijeru kao devojka, ti sa 2-3-0 već ideš u UFC, kaj sve te zove posle prve i druge pobede, tako da fale devojke u svetu i polako je tek krenuo taj sport da se razvija. A realno do Ronde Rousey nisu ni postojale žene. Najveći opandam to meču, ajmo reći, Fight of the Century, Conor protiv Khabiba, je kod nas Vaso Panči. Jeste, tako je. Meč za koji su mnogi govorili da je kvalitet borbe i popularnost meča će biti sigurno obrnuto proporcionalno. Svi smo to, svi koji volimo Vasa, smo propatili tu noć kao da smo mi... Brati, ja ne mogu da vidim. Ja, Vaso je moj brat, prijatelj, navijem za njega, nije to spomenuo. Ja poštujem Kvalitu, ja sam to rekao. Ja, ako bi ti rekao da navijem za tebe, slago bi te. Ako hoćeš da te lažem, navijem za tebe. Nema šta, ja ću biti uvek neutralan. Dobit ćete medijsku pažnju jedan i drugi. Ako me pitaš ko bi više volao da pobedi, volao bi da pobedi više Vaso. Mislim, prirodno je drugar mi. Ja ne mogu da verujem da se njemu to, u tom meču, tako desilo. Mislim, da ga je Panči pobedio, da je uzao, da ga je iznominirao, da ga je prebio i nema šta da kažeš. Ono, probužiš ruku. Ja bi ga pobedio, bolje borac, nema šta. Jedan mora da pobedi. Nema šta. Ako je bolji, treba da te pobedi. Ali onako ono da se desi, onako poprilično je gorak ukus. Pogotovo, ajde, svi smo se nadali pritajno tom revanšu, bit će to, dogodit će se, a ne možeš ti s Vasom ludom glavom, eto on je umeđu vremenu se prekrenuo za 360 stepeni, rešio da se ne bori u MMA ili radi sad neke druge igre borbe, tako da ostaje žal što nećemo videti, ne mogu ni da kažem revanš, taj meč nismo ni videli. U principu to nije ni bio meč. Pogotovo sad, eto, i ta FNC promocija dosta raste, sad bi hype bio još bolji i Panči sad, ti mečevi s Vasom su mu doneli popularnost, dobio i hejtere, dobio i fanove, tako da ono, bilo bi sad to sve na mnogo više nivova, ali eto onako pritredno se svi nadamo da će toga biti, ali jako mislim da realno toga neće biti ništa. A ti sigurno si imaš, mislim, družiš se s Vasom, imaš sigurno neki inside o tome, da li on želi? Ne, njega ne zanima. Ne mogu glupo da ti ga citiram sad, šta on kaže, ali... Kaže slobodno to, volimo njegove reči. Kaže, ma koji Panči, kaže, boli me kurac. Znaš kada ćeš gledati taj meč? Kad? Nikad. To je njegova rečenica, tako da... Nažalost, nema ništa od toga. Mislim, ne zanima ga. Vaso je sad, eto to mogu da kažem, popisao taj High League, to je promocija u Poljskoj, koja se bazira na freak fightove, tu se bore influenceri, reperi, glumci, ne znam, ja to imam Vasoje, ne znam kako da sada ne ubradim nekog, ali one patuljke prozivo, razumiješ, to su ti mečevi, i to, veruj mi da je Vasoje... Kakve patuljke? Pa on, niski oni ljudi, razumiješ? Midžet. Da. Prozivo je prozivo. Da, traži me taj neki mini Mike Vasoje, traži meč s njim. Eto, pogledaj na YouTube-u, rekao je, volio bi da ga zavrtim za noge, da ga izbacim kroz oktagon. Pa kakav je to meč Vaso protiv osobe sa invaliditetom? Kaže Vaso, plati, ako ćete da platite, ja ću se boriti sa divljom životinjom. Nije problem, tako da Vaso je lud i od njega možemo očekivati neočekivano. Tako da, eto, napravi tu dobru priču. Poljska je jako poznata kao zemlja koja voli borilački sport, ali eto i show business ubacili freak fight. Tako da tu se pronašlo ono što ti rekao, plaćanje su na nivou UFC-a, čak i jače nego za početne ugovore. Tako da, Vaso, veruj mi da sad ne razmišlja ni o čemu drugom, sem o High League-u. Dečko koji privlači dosta pažnje u poslednje vreme, do duše ima tu, jeli, nesrećnu situaciju s povredom, Marko Bojković. Tako je. On je veoma posvećen svojoj ličnosti, svojoj influencerskoj karijeri. Šta, kako vidiš njega? Mislim, naravno, svako koji gleda od njegove mečeve, jasno mu je da su u pitanju početnički mečevi i da su mogli da odu, iako on veoma kvalitetan na otvorenost, mogli su da odu i na drugu stranu, bilo je nekih jako opasnih promašaja. Tako je, slažem se. Vidi, Marko Bojković je za početak jedan vrlo perspektivan i talentovan momak koji misli da može napraviti velike stvari. A što se tiče njegove karijere, dokazao je to da je od
od mladih boraca, da je jedan od najboljih boraca, eto, skrenuo je pažnju na sebe na ovaj ili na ovaj način. Mislim da je jako bitno to što je on skapirao da treba ubaciti malo biznis. Doduše, eto, neki stvari mu možda i ne idu, ali ipak on se trudi, to pokušava i svaki organizator voli da vidi da borac promoviše borbu, da se trudi da proda kart. Njemu to sad možda i ne ide kao što on misli, ali eto, vremenom će možda i u tom segmentu napredovati. Ako vidimo njegove borilačke kvalitete, rekli smo, stvarno je dobar, doduše još protivni, trebamo ga vidjeti protiv pravih protivnika, ali ovo sad, do sad što je imao, pokazao je klasu i mislim da ako nastavi ovim tempom, da može daleko da stigne. Eto, aktivan je i na TikToku i na Instagramu, nema šta, mislim, on je ta generacija i treba, kad će da proba to ako neće sad, tako da, najgore ostati neprimećen. Imamo toliko dobrih boraca koji su možda i kvalitetniji od njega, u smislu, ali neprimećeni su. I koga zanima to što si ti najbolji u svojoj sali, ljudi to ne znaju, to zna jako mali broj ljudi. Marko Bojković je, eto, napravio je to da može kao mlad momak da živi od ovog sporta, on i njegov tim, tako da svaka mu čast na tome i samo neka gura. A malo je ponekad tvrdoglav i neposlušan, što je za njegove godine i normalno. To isto ljudi kad me pitaju, ja Bojkovićo, brate, stavite se vi s 20 godina, on je čak i dobar, kakav sam lupam ja bio ili ti ili neko drugi, mislim, pogotovo u ovom sportu malo ego je, rekli smo, na većem nivou i sve, tako da, mislim, nema šta, to su sve, da kažemo, neke klinačke greške koje su normalne i koje su normalne da se dogode u ovom uzrastu. Problem je bio da to radi sa 30 plus godina, onda bi rekli, ovaj lik je debil, tako da to je normalno da se priliči njegovim godinama, ali nema šta, ima tim oko sebe, oni znaju kako sa njim i samo neka guraju. Da li si gledao njegov, ne možemo reći ima sparing, ne možemo reći ni sparing, tuču sa Faraonom, onim influencerom, da li si možda to gledao? Iskreno ti kažem, nisam. Pa znaš šta se desilo? Ne znam, pa uvedi me malo. On je prozivao Marka nešto preko TikToka, ovaj ne bude len, znaš gde kakav je, nađe ga negde u paroku na Keju i zove ga u salu da dokaže to, nije teo, svi smo mislili ono, neće da ga bije, vamo tamo, srušio ga je, pošto Marko ima fenomenalno rušenje. Normalno, da. Uzo mu je leđa i onda ga je malo davio, morali su da mu čupaju ruku. Dobro, eto je da vide i ti TikTokeri influenceri da nema zajebavanja s borcima. Da. Pošteno, nek dođu, nek probaju, svaka čast. Da, mora je malo da ga pridavi. Mala se zna ko je glavni. Jeste. Ali eto, tu kad sam ga savjetovao kako da izvaci taj klip i tako dalje, rekao sam mu da razmisli o tome da li je trash talk i taj tvrd stav jedini način izgradnje MMA imidža. Setimo se, na primer, Mayhem Millera. Znaš o čemu pričam? Uvedi me malo u priču. Bully Beatdown. Aha, jasno, jasno. Da, Mayhem Miller je neko ko se nije promovisao tako što je, ne znam, tvrd, lud, vamo tamo, nego neko ko je duhovit, tako je, šarmantan, tako je. Farba, kosu, lud, ovako inače. Tako je, vidi, najgore ostati neprimećen, ko što smo rekli, ali nije trash talk, baš to što si rekao, taj tvrdi, agresivni, jedini način da borac krene pažnju na sebe. Evo, imamo recimo Roberta Soldića i Darka Stošića, njima ne treba trash talk, oni uzmu vizualno onako, izgledaju kompulentno, lepo građeni momci, no kautivaju ti, njima ne treba trash talk. Onda imaš druge strane, ne znam sad, baš to što si rekao, eto, šaljive ljude, imali smo na konferencijama, ljudi se pojave ono s krofnama, ne znam, sa pivom, sa cvećem, sve su to neke stvari na koje ti skreneš pažnju na sebe, a da, dosta ljudi, ima dosta primera da sad pojedinačno ih ne nabavljam, kako su skrenuli pažnju na sebe, a da nisu bili tvrdi agresivni. Naravno, treba je o tome razmišljati, ali mislim da ne treba to forsirati. To treba pustiti da dođe samo. Jel, znaš kako, imidž se ne gradi preko noći. Ne možeš ti je, brate, od sutra sam, ne znam, Kilev. Nisam Kilev, Kilev si, vremenom postaješ. Ili ne postaješ. Tako da, ali vrlo lako možeš da napariš sebi tu antireklamu i siljeno i da te ljudi pamte po tome. I da ti, što bi se reklo, obeleži karijeru. Eto, da se vratimo ponovo na ovaj najveći meč svih vremena, tu se nekako publika i psihološki podelila. Tako je. Zato što se Habib, mislim, koji je realno u
u svom faku neprevaziđen, ispromovisao kao dobro, religiozan, patrijarhalan čovek. Da li možemo zaključiti da zapravo treba da budeš samo ono što jesi, da pokažeš samo ono što jesi? Vidi, Habib je tu imao po znacima navoda sreću. On je dobitnik na životnoj lutriji s tim mečom. Da nije bilo realno te borbe sa Konorom, Habib bi bio još jedan u nizu šampiona. Dobro, koji... 20-0. Ne uzimam ja njegov kvalitet. On je vrhunski i niko neće u lakoj kategoriji njega nadmaši. Nego hoću ti kažem da se nije dogodila ta priča s Konorom, on ne bi toliko para napravio, ne bi toki hype oko sebe napravio, kapiraš? Ne bi se medijski to toliko pokrilo. On imao sreću da je naletao na ludog, zlog Irca, a on je, kapiraš, imali smo bad guy-a, imali smo good guy-a. Konoru savršeno stoji ta uloga čoveka ono koji je bad guy, a Kavi bi bio religiozan tip koji je to tu bio žrtva, koji je to kom je vređena, mislim i jeste i Konor je sve to radio, ali... I porodica i religija. Tako je, ali mislim ono, ljudima ne diraj porodicu, ne diraj religiju, prvo pravilo, mislim niko ne voli to da mu se dira, tako da Konor je u stvari učinio Habiba time poznatim, tom kapiraš pres konferencijom i možda je on probudio njemu taj inat da ga još ono ubedljivo pobedi. Sad se takođe dešava da prelazi MMA iz undergrounda u mainstream. Tako je, tako je. Šta tebi onako bliže srcu? Da li ti je bliže srcu, ne znam, neko ko ne Chandler ili tako neko koji je jednostavno ono, sportista, vamo tamo programiran, ili Nate Diaz iz favele? Žestoki momak sa vrelog asfalta, šta je tebi nekako bliže srcu? Pa ne znam, ja poštujem ono, dugo sam u tom sportu i poštujem borce sve, ja znam koliko je teba i odricanja i koliko krvi i znoja su svi pravili da bi došli tu da jesu. Ali generalno u životu ja volim sve što je drugačije, sve što nije neki šablon. Znači, ako si negativac, iskren, ja to volim. Ne volim, ne znam kako ti objasnim, ne volim sad klasiku. Eto, volim tog Diaza zato što je takav. To ti lik koji se pojavi, koji nema respekt ni prema kome, koji zapali joint tamo, eto, zato što je njemu tako došlo i zato što je to on. I ja to poštujem, jer znam da ima još boraca koji razmišljaju kao on, ali ne smeju da se medijski predstave tako, jer plaše se, eto, te etikete, ono, zamrzeće me, neće mi. Diaz ti likoga ne zanima da li ćeš da ga voliš, da ga mrziš, to je on, on živi taj život i nema kompromisa što se kaže s njim. Zato volim takve ljude, jer, ono, predstavljaju se onaki kako jesu i što sam rekao nisu šablon. Tako da, dobro si dao primjer za Diaza, on je onako jedan od najpopularnijih boraca i čovjek koji eto možda nije imao toliko dobre rezultate, ali asocijacija nam je svima na UFC, na MMA i pamtit će se i živeće ono što se kaže godinama. Primetit ćeš da nijedan, možda se i nećeš složiti, da nijedan od naših UFC boraca sa ovih, to je srpskih, ajmo reći, srpskih UFC boraca, nije baš klasična srbenda. Čak su i dosta fini momci svi. Onako lepo, pristojni, lepo se ponašaju. Veličković je on, iznova od sada, ono, klasični je Novosađanin, ono, nije baš... Jasno, nije, da. Što je najjače, evo sad, baš kad si rekao, mi, eto, od srpskih boraca u UFC-u, Veličković, Mihajlović, Sekulić, Uroš Medić, sve momci iz Vojvodine, tu su bili Stošić, Rakić, Aleksa Čamor, evo sad sam baš nešto razmišljam, sve su Vojvođani, mislim, i kako ti te ljude da nateraš da glume nešto što nisu? I meni je to okej. A opet Vojvođane ne smatramo mekanim, najmekšim Srbima. Aha, oni se najbolji. A oni ispadoše najtvrđi, tako i pogledaj statistički koliko boraca, koliko kickboksera i boksera dolaze iz Novog Sada i Subotice, najbolje bevače su ti Subotice. To je prednost od klasičan etiketa koju smo stavili na konto njihovog govora, ali nama u Beogradu kao može to smešno kako oni pričaju. A oni ono tvrđi od nas 100 puta teže živote preživeli, mislim i kako sve... Tako da mislim da su oni... Na vrelom titelskom asfaltu. Da, na vrelom titelskom asfaltu. To je to, tako da... Ali generalno, znaš, MMA nije bio priznat kao sport u Srbiji, velike su etikete bile. I sad ti da se pojaviš na najjačoj svetskoj pozornici u UFC-u, da glumiš budalu, onda će ti mediji reći, kapiraš, ništa se tu nije promenilo, sve je to kao što je nekad bilo. Tako da veliku odgovornost imaju naši MMA borci kad predstavljaju Srbiju u UFC-u, da dokažu ljudima ovde da je to sport, da su sve to normalni, pravi, ispravni momci,
i da su došli tu da se takmiče i da dokažu i da predstave Srbiju u najboljem svetlu. Ima ljudi koji smatraju da je jedna od ono većih životnih grešaka Dene Vajta to što Vaso nikad nije bio u UFC-u. Jeste. Zamisli da upaviš, mislim, a realno da dolazi UFC ponovo na ove prostore, koga ćeš, ako gledaš Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, ne znam, sve žive društvene mreže, preglede, ukucaš Balkan MMA i izaći ti prvo Vaso. Realno da se pravi. Vaso ima ponudu za UFC u Zagrebu i njemu je rekao Narcis Mujkić, menadžer, to je čovek koji je menadžer Masvidalu i u ATT ozbiljnim borcima, rekao mu je, strpi se, ima i dve, tri pobede, u nizu dolazi UFC, uzimaju te. Vaso, važi, važi, sledeći vikend, da kažem, već na kaj sve u Short Notice. Tako da... to je Vaso. Tako da to je Vaso. Ali da, to je baš šteta. Ima taj osjećaj za trash talk. Šteta baš to što se nije našao. I generalno i Vaso na početku karijere je bio... I njegov stil borbe bio takav, bio beskompromisan. Znači se da makačeo upreti klanjem, koliko bi to bilo dobro. Pa ko što imao, eto, ono, sa Anđevom. Ukucaš Vaso, Anđev, on izađe koliko ima 10 miliona pregleda, razumeš. Ono njegovo što je pretio. Ali, eto, mislim, ne postoji loša reklama na kraju. Prvi u kompilaciji Karma Strikes Back. Tako je. Završio je na prvo mesto, tako da to je to. Ali ko zna sve moguće? Ne treba nikad odustati. E, upravo sam pomenuo čoveka koji je, a realno i Khabib, samo se drugčije zove, koji je takođe nepobediv lik. Ali moram da te ispravim. Islam Makhachev je bio pozitivan na steroide, Khabib nije nikada. Tako da, ipak, bar ja ne mogu da ih stavim u isti koš, iako možda Islam napravi rezultat kao Khabib, ipak moram, bar ja lično, veće poštovanje imam prema Khabibu, eto, zbog te činjenice samo. Pre čim si došao, krenuli smo da pričamo o tome da li treba u sledećem meču protiv ovog Volkanovskog, tako je. Da li treba staviti na Islama kuću? Vidi, ja bi je stavio, ali je mala kvota. Rizikuje mnogo, tako da... A dobro, ne, staviš kuću, dobiješ garsonjeru. Pa, dobro, da, pa vidi, to nije loše, sad si mi dao dobar predlog. Kako da napravim garsonjeru? Mislim, nema što, on je favorit u odnosu na Volkanovskog, veći čovek. Ali, s druge strane, imamo Volkanovskog koji ima 18 pobjeda u nizu, koji je neverovatan, počistio je celu kategoriju. Eto, samo Max Holloway je pobedio 3 puta. Tako da... Ne znam što je on toliki underdog u tom meču. Ok, jeste, Islam je favorit, nije sporno. Ti da staviš 1-10 kvotu u borbi za titulu gde se bore dva šampiona, znači i taj lik je šampion. Nije to neko, ne bori se protiv mene pa da staviš 1-10 kvotu. Znam u futbolu kad je 1-10 kvota, ko kad igra. Barcelona Gusinje. To ti kažem. E sad, ja mislim da to nije baš taj odnos u priči Makhachev i Volkanovski. Prednost dajem Islamu, ali ne možeš da otpišu Volkanovskog, onaj lik je beton isto. Kažem ti, favorit je, ali ne bi se složio s kladionicom. Dobro, ali realno kad pogledaš, Makhachev je preveliki za lightweight, a ovaj je premali za svoju kategoriju. Jest. Ali pazi, Volkanovski ti isto ima zanimljivu priču. To ti lik koji je bio ragbista. On je u jednom momentu imao, ne znam, 103-4 kile. I njegov početak karijere je bio welterweight. Pa se polako spuštao i na kraju došao sad na 66 kilograma. Tako da, ima on tu snagu, razumeš, i pokazao je... Kad obori čoveka na pod, da ne može niko da mu stisto u toj kategoriji pomeri, je to, prebio je i Maxa Holloway, a ne znam, Korean Zombie, a posprdao se sa njim, ono, izgledalo je kao sa mnom da vadi meč. Ali ne treba nikog otpisati, svako ima šanse ko uđe. Videli smo i mnogo veće iznenađenja, eto, i bilo je Mike Bisping koji je leteo, koji je osvojio titulu šampiona, i bilo je to mnogo ludih noći. Da se podsjetimo još jednog čoveka koji je napravio veliko iznenađenje svojim debijem, pa nećemo više da ulazimo toliko u detalje da ne smaramo publiku, ja ga lično simpatišem, Chandler. Ja sam lično očekivao da će on biti sledeći gospodar lightweighta kad je došao. Ja iskreno nisam. Chandler je vrhunski borac i on je u Bellatoru bio šampion, ali to je ona moć koju ima medijski tim i marketinjski tim UFC-a. Oni su nas ubedili da mi verujemo da Chandler može da bude sledeći šampion, a realno činjenice govore, Chandler se s pojedinim borcima mučio u Bellatoru, koja je liga ispod UFC-a, realno po kvalitetu dosta, tako da Chandler je vrhunski borac, ali
da je u lakoj kategoriji bio, recimo u periodu kad je Conor McGregor se borio s Eddie Alvarezom za titulu, možda da. Ali sad u periodu kad su tu Oliveira, Poirier, Gaethje, ne znam, Makhachev, Dariush, mislim da Chandler, ja ga stvarno lično volim, njega je kao lika i celu njegovu priču, ali mislim da on po kvalitetu, on je čovjek ratnik, on će pružiti uvijek vrhunski meč, s kim i god od ovih navedenih... Napravi iznenađenje odmah kad je došao. To ti kažem, on će se sa svima potući i ok, to je Dan Hooker i takve ljude on može, to je neki njegov nivo, ali s ovim ozbiljnim ljudima on ih ne može da pobedi. Može da ih namuči, ali mislim da nema to, da nije taj kvalitet da može da ih pobedi. Moramo popričati, sad je ovo kulminacioni moment ovog intervjua o čoveku koji je veća, nije MMA borac, ali najveća legenda MMA sporta i generalno najveća legenda ikad. Čovjek koji je legenda u ovom našem poslu, koji nam je... Postavljam da mislimo na istog. Koji nam je svima tata, objektivno. A o njemu se, eto, ne priča toliko često u podcastima kod nas, generalno. Da li je tebi i kako je na tebe uticao Joe Rogan? Meni je Joe Rogan ime. Kad se spomene Joe Rogan, meni je podcast prva varijanta. Nekako on mi ide uz reč podcast. Njegov podcast je... podcast uz koji sam počeo da pratim podcast, tako da uvek mi se veže za tu reč, ne znam, to je čovek koji je to bilo, dešavalo se da nije na UFC događaju nekako, kad one najavljuje borbe, kad ne najavljuje konferencije, nekako, to mi je kao Bruce Buffer, ja ne mogu da zamislim jedan događaj bez njih, nekako depresija mi je kad oni nisu tu. On je lik koji traje godinama, koji je kvalitetan u svemu što radi i mislim da zasluži veliki respekt i da MMA zajednica treba da bude mnogo zahvalna njemu, jer je bukvalno ispromovio su UFC i MMA borce u najbolje moguće svetlo. I ugostio ih i u svom podcastu i ne znam, i približio njihove priče publici, tako da mislim da nije bilo Joe Rogana da bi popularnost MMA i UFC bila na mnogo manjim nivou i mislim da bi svaki borac koji je bio kod njega u onom podcastu, trebao da odvoji jedno 10% od honorara i da kaže, druže, hvala ti, učinio si me poznatim. Dobro, ja se ne brinem baš za njegovo... Ma naravno, financijsko stanje se ne baš ne sekirama mnogo, ali takođe je on dosta viralan zbog nekih drugih stvari koje nisu vezane za, jeli, za MMA sport. Ja lično ne znam, na primjer, mnogo o njemu. Koliko ti znaš o Joe Roganu i njegovi karijeri? Pa baš da se rekao, ne zna se toliko mnogo o njegovom životu, ali s druge strane se zna, kapiraš, ono, poznat je. Ne znam, Joe Rogan je bukvalno legenda. Mislim da će on živeti, dok živi u UFC, da će on uvek biti nama nekako prva asocijacija, taj njegov glas na UFC. Sviđa mi se to što ima svoj stav, što ima toliku moć da bukvalno može da kaže šta hoće, gde hoće i ono, u meri koje želi on to. Pogledi koji ljudi sve gostuju kod njega i mislim da otvoriš konkurs, da napraviš aukciju ko bi želao da gostuje kod Joe Rogana, mislim da bi ono, da bi se svi prijavili. Da, bukvalno je ono što je Balkan Info na Balkanu. Jeste, nema šta. Praktično, ako ne postojiš, ako nisi bio kod Joe Rogana. Realno, i kod Joe Rogana dođeš u podcast, ono, nema cezure, možeš da pričaš šta hoćeš, kad hoćeš, izvineš da popiješ rakije, upališ joint, ne znam, izvoli, dobrodošli. A što je zanimljivo, sportski novinar, aj recimo, koji je navaren konstantno u emisiji. Jeste. I priča o vanzemaljcima. To ti kažem. I ljudi to gledaju. Pa rekao sam Balkan Info. I komentari, mislim, ok, svugde imaš loše komentara, ali mnogo više ljudi poštuje, ceni i voli Joe Rogana nego oni što ga hejtuju. Pa, ja ne poznam nikog. To ti kažem. Ima, ali ja, ono, manjini. Ni ja ne znam nekoga, ali ima raznih ljudi. Što kaže, Vaso hejtuje Isusa, najčistijeg čoveka na planeti, a ne nekog drugog. Da malo produbimo, jeli, tu priču kako bismo nekako pokušali da nekoga ko možda nikad nije čuo za ovu priču da ubedimo da je čuje. Da li stvarno je taj podcast dobio toliko veliki kultni status da kad neko iz tvoje zemlje, kao što je recimo, eto, pričali smo o čuvenom Ilketovom question marku, gde je i kamera čudno snimala, nismo znali šta je, samo je čovjek pao ko sveća, jer je dobio nogu u sekivicu. Povratnu spregu je dobio u glavu,
da smo mi kao nacija bili oduševljeni kad je Joe Rogan komentarisao taj. Da. Vidi, to je velika stvar. Zamisli kako Ilke to bilo, ono, menjati se karijera od nekog tu poznatog lika u Srbiji, borca kvalitetnog, završavaš na KSV-u, ono, na neki polu short notice, nokautiraš Janikovskog koji je tamo velika zvezda, spektakularno i završavaš kod Joe Rogana, ono, u fazonu si jebote, šta je ovo, bukvalno život se promenio, ali nema šta, jako je velika čast. Kad vidimo da neko naš završi u nekoj žiži javnosti, ili, mislim, svima nam je lepo, eto, lupom sad gledamo Jokića, radujemo se njegovim koševima kao da ih mi dajemo, ne znam, Đoković kad igra tenis, svaku onu lopticu koju ja da sam udario, ali na kraju, mislim, to su njegove zasluge. Tako da, što se tiče, i meni baš bilo drago kad sam video... Kad god... kao da sam ja. Nećemo... Dosta. Kapiramo, ali nećemo reći. Tako je. Zato se zina. Ima veze sa veganstvom, eto. Tako je. Tako da, eto, to nam je. Aj, živim. Smrežicom. Možda i smrežicom, malo ima veze. Ajde se vratimo na ovu opštu priču. Sad, evo, pričali smo o mom buraziru od tetke i o tom, jeli, problemu što tetka ne želi da njemu karijera bude da ga udaraju ljudi u glavu. I da on udara ljude u glavu. Koji je tvoj stav o tome? Da li bi ti svom detetu dopustio da bude profesionalni MMA borac? Vidi, razumem roditelje s jedne strane, a s druge strane ih ne razumem. Mora se malo edukovati o tome. Evo, ja lično prvo, Bože zdravlja, dobit ću dete. Prvo što ću pisati dete pre futbala, pre, ne znam, jezika, to je judo. Mislim da je judo idealna podloga za razvoj svakog deteta. Borilački sport, evo, ja gledam po sebi. Koliko mi je, mislim, ja sam neki rekreativni nivo, ono, 2-3 puta, 4 nedeljno, ali gledam koliko je pozitivno uticalo na mene, na konja od 20 kusov godina, zamisli kako može da izgradi karakter nekom detetu od 7, 8, ne znam, 90 godina. Dobar je za samopouzdanje, dobar je, eto, lupam taj judo, dete se najbolje, bukvalno kao gimnastika da je, forme tela, nauči se disciplina, poštovanje. E sad, s druge strane, razumem roditelje, sad ti da kažeš nekom majici hoću da budem profesionalni MMA borac, onako deluje to grubo, ali to nije, to je sport kao i svaki. Ako pogledamo statistički, ti više povrede imaš u futbolu i u košarci nego u MMA-u. Okej, to izgleda brutalno i sve, ali ako pričamo o tom nekom dečijem nivou, amaterska takmičenja i mesta gde se bore mladi borci uopšte ne izgledaju tako kao što mi gledamo UFC, ne znam, kavez, i to je sve totalno drugačije. S druge strane, taj kavez ljude asocira kao da se to unutra bore psi, ali kavez ti je najsigurnija i najbezbednija borilačka zona. Iz ringa ispadaš, ne znam, sa tatamija ispadaš. Ej, dobro, ne, zbog praktičnih razloga, jer ti ako uz žicu spojiš noge, ne može... I to, ali što je najbitnije, to na ovim amaterskim imama v takmičenjima nazivaju safe zone. Kapiraš taj cage i to. To je ono, najbezbednija zona za borenje. E sad, amaterska takmičenja izgleda tako što postoji drugačija zaštita, kacige, ne znam, sudije, ti posle prve neke onako malo čvršćeg udavca, drugog odmah se prekida meč. Tako da nije to isto kao što mi gledamo, ne znam, UFC, KSV i ostalo takmičenje. Ali mislim da će to vremenom sve više doskovo na našim, sad ja stajem na temu, ne znam šta pre da kažem, doskovo naša amaterska takmičenja, ono, nisu postojale uzrasne kategorije, nije to bilo tako, sad imaš koji u svakom sportu, pionire, juniore, kadete, razumeš, sve je to ozbiljno izdefinisano i mislim da je MMA sport stvarno odličan za svakog klinca i klincezu, naravno, mislim da će naučiti korisne stvari, živimo u ludnom vremenu, treba se znati prvo da se odbraniš, ne daj Bože, nadam se da nikom nikad neće trebati, ali uvek treba znati to. Drugo, dobro je za samopouzdanje, treće, ne znam, verovatno si bio na MMA treningu, vidio si koliko su to fizički zahtevni treninzi, totalno je drugačija snaga u odnosu na sve što možeš da treniraš i u teretani ili nekom sportu, i mislim da je stvarno dobar sport. S druge strane, ne mora svako da se bavi profesionalno tim ili da se takmiče. Evo, ja prvi ne želim da dobijem, ne znam, udarce, kapiraš, ti je bi ga, posao mi je takav, ne smem da budem masnica ili nešto, ali treniraš rekreativno, ne moraš da sparinguješ. Kapiraš? Ne znam, meni je MMA top i preporučuješ. Najčešće su mnogo povrede, što ljudi ne znaju, mnogo su češće povrede na rvačkom sparingu.
To ti kažem. Pozdrav za Marka ovom prilikom. I to je zato što naše telo, lupam ti kad kreneš sa 20... Za drugar neki, izvini što sam mu izvalio rambu. Ne, ne. Da, znači bio si. Vidi, ti kad kreneš na vežbanje sa 8 godina, tebi telo, ne znam, budeš čigrica mala, navikne ti se telo, formira ti se telo. Ti kad kreneš na vežbanje sa 27 godina, verujem da će se povrediti prvi put kad te neko obore ili neki nagli položaj. Tako da što pre deca krenu, to će biti bolje. Stvarno može da koristi. Ali, eto, opet argument koji bi se protivio toj tezi je Tony Ferguson bi možda bio i normalan čovek bez nasilja u porodici, teških psihijatrijskih dijagnoza, da nije bilo MMA. Ali, ne samo to, ne samo zbog udaraca i borenja, nego zbog nečeg što je mnogo, mnogo opasnije, a to su... Skidanje kila, evo. Skidanje kilograma i korištenje anaboličkih steroida. Slažem se, vidi, korištenje anaboličkih sredstva je prisutno u svakom profesionalnom sportu. Znači, jasno. To je stvar, ono, pljujemo steroide, hoćemo da nam James igra večeras u Toronto, sutra mu ja imaju daje 70 poena. Nije realno da on to prirodni put, mislim, ne mogu, ja nemam dokaza to, niti mogu ja da tvrdim, ali činjenica je da nešto postoji. Kažu ljudi da on smrdi ko kuga, da ne može da se diše, jer mu iz kože izlazi. Ko zna čime je, razumeš, mislim, to je mnogo visok nivo i farmacije, i industrije, i ne znam, i suplementacije, tako da, ko zna šta oni uzima, ali hoću ti kažem, meni je, protiv sam steroida, nisam sad neko ko lobira za steroide, mislim da su štetni, pozdravlje, mislim, steroidi su prevashodno lekovi. Lekovi koji su namenjeni za neke vrste bolesti, to sad ljudi uzimaju da bi pojačali svoje performanse. Ali, svesno sa toga, živimo u 21. veku, profesionalni sport je biznis i svako želi da bude brži, veći, jači, da se brže oporavlja, da više skače, da bolje šutira, da jače udara, tako da to mi je normalno. E sad, mislim da je skidanje kila konkretno najveći problem i to je mislim da je to najveći problem borilačkog sporta, odnosno MMA-a. I dok UFC ne reši da stane tome na put, mislim da se to neće promeniti. Mislim, to... Kad ljudi kažu skidanje kila, nije to klasično skidanje kila da ti smršaš, nego ti tvoj organizam puniš vodom, pa izbacuješ tu vodu, dehidriraš se da bi uspeo da prođeš vagu, kasnije vraćaš sve te kilograme. Mislim, to je nauka o tome svemu, ali to ostavlja posledice po zdravlje boraca, koje vide ne tokom karijere, nego kasnije, nakon karijere se osete. Tako da, to je realno i najveći problem boračkog sporta, ali eto, UFC ima dobar sistem što se tiče skidanja kilaže, ne znam, izvade ti krv, uzimaju ti urin i gledaju koliko si dehidriran, ne znam, ima, da te ne slažem sad sa podatkom, koliko može telo ti bude hidrirano, ne možeš da vraćaš više od toliko, i mislim, to mi je realno, ono, izmeri se koliko imaš kila, možeš da vratiš 2-3 kila i bori se. A Mirko je predložio rešenje tog problema da vein bude predmeč. Tako je na judovu, na olimpijskim sportovima, ali pazi sad, tebi UFC je neko ko diktira tempo. UFC zanima prodaj, jel tako? Conor Khabib ti imaju merenje i konferenciju, ili Diaz Conor gde ti ulaz, ne znam, 50 evra. Gde se napuni hala. Gde se napravi hype i... Ma, nije baš 50 evra, malo je više. Lupio sam sad, ono... Više, da, to što si rekao, ali kapiraš, oni naprave show sa tim i to čak ti kad pogledaš, kad gledaš one embedded i ono, borci bi razmišljaju o tom vaganju i kako ću se pojave, šta će ta psihologija i sve to. To je postalo sastavni deo, ali vidi, mora se pomiriti s tim, ono što kaže, kako je meni, tako je tebi. Imali smo dokaze da imamo Roberta Whittakera koji ne skida veliki broj kilograma, koji je to opet dominanta, zbogi sad, eto, Adesanya ne skida puno, ali imamo Paula Costu koji, ono, seče nogu da bi prošao vagu. To je sve individualno, ali nijedan borac ne može celu karijeru da skida veliki broj kilograma. Kad tad to dođe na naplatu i mora da menja kategoriju. Ali činjenica je da to ubija. Znaš ti koji je to problem za ljudski mozak? Da, a kamoli za jetru, za srce. I to je sad malo možda, jeste svakako, možemo reći da su borbe atraktivnije ako se skidaju kilogrami. Zato što imamo čoveka... koji je mnogo jači od čoveka koji u pravom svetu ima toliko kilograma, ali opet s druge strane malo je nepošteno zato što se svelo malo ponekad i na to ko bolje skida kilograme, a neko je bolji borac. Tako je. Skidanje kilograma je nauka. Mi sad u Srbiji još ne znamo kako se skida ti kilogram. Eto, Ilke
Ilke je kupio neki program od kada, eto, on više nema problema sa skidanjem od Lohavta, to je čovek koji Konoru vodi nutricije, kapiraš? On kad je tek to kupio, skapirao je koliko mi ovde nemamo pojma i koliko mi radimo pogrešno. Zamisli koliko su ljudi u Americi, ne znam, u Dagestanu iznad nas i koliko oni to dobro odrade i da nije teško skinuti kilograme, to može svako. Poenta je kako ih vratiti i kako regenerisati organizam da ti budeš, kapiraš, da možeš da se boriš u tradoni, jel? Vaso je pričao o onom njegovom fastingu, kako se to kaže, Da, ono, vrhunski moj fasting, evo vidim kako je smršao sa fastingom. Dobro, smršao s fastingom, da. Ali jeste, to liči jeste, na islamski post, ono, da se jeste, jede noću. Tako ima, ne znam, da ne slaš da lupim, ima, ne znam, jedeš 8 sati, za tih 8 sati možeš da jedeš toliko, ostalo ne jedeš. Nisam neko ko vodi račun o tome i ko se bavi tim, pa bi ono dao dezinformaciju, ali znam da postoji taj fasting program. Ne znam, dosta ljudi na tom režimu iskreno i hvali ga. I Vasu ga je hvalio? Hvalio ga. Jeste, znam, Vasu jeste na tom fastingu i pomogao mu je za svaki meč. Svaki meč baš mu je dosta pomogao što se tiče skidanja kilograma. Šta ćemo da radimo kad Vas ode u penziju definitivno? Prate, to sad razmišljam. Onaj ludak kad ode u penziju, nema ni jedan... Ne zanima me ništa. Da. Nijedna domaća organizacija nas ne zanima. Onda. Ja ne vidim borca, od sad od ovih mlađih, ali verujem i ovih novih dođu, ko će biti toliko zanimljiv kao Vas? Kapiraš, neće biti isti sport u doba s Vasom i kad se Vas povuče. Mislim, on će biti tu prisutan. Savo i on su pokrenuli klub Fight Company, to je najbolji klub u Srbiji. Vrhunski borci imaju vrhunske rezultate, eto, pozdrav za njih ovim putem. Biće on prisutan uvek u tom sportu, što kaže, nećemo se njega lako rešiti, ali nije to, kapiraš. Nije isto kad si tu kao borac i kad si, ne znam, kao trener, menadžer, komentator ili šta god. Tako da falići na svima Vasi, što vam kaže, tek ćete tad vidjeti koliko se on značio. I još jedna stvar, evo ja sam recimo iz isto brutalnog sporta, ali ne borilačkog, iako je često borilački od borilačkog, iz rukometa. Rukomet, da, izvini što prekidam, mislim da je rukomet najbrutalniji sport. Jeste. Ba, dobro, nije najbrutalniji, ali ajde. Vaterpolo, ne znam, rukomet, to su baš ono... Moraš bi da se pobiješ tamo na utakmici. Full kontakt sportovi, da. Samo što je dobro u rukometu, imaš malo i tih kvarnih fora koje smeš da radiš. Ali, meni je prvi put kad sam otišao na MMA trening, bilo, moram priznati, dosadno. Jer, realno, kad ti, recimo, nemam pojma, vežbaš low kick, ti šutiraš džak pola sata. Jeste, a pazi, i tvoj mozak, ti si navikao, ne znam, rukomedinamičan sport, igrate akciju, branite zonu, ne znam, tu se nešto dešava, tu je cela ekipa. Ovde dolaziš ti nov na neki sport, pritom ti nemaš svest, kapiraš, tvoja svest poznavanja u tom trenutku borilačkog sporta je na jako niskom nivou i ti sad ne možeš čak ni da ispratiš šta se to dešava. Jasno. I ja prvi put kad sam otišao, rekao, brate, šta je ovo, još ono, kao početnik kad dođeš, znaš, daju ti neke, ono, forme tela, neke obične vežbe, kapiraš, nije to kao što si ga zamišljao, ali to nije nevjerojatno kao da dođeš na plivanje ili na vaterpolo prvi put i ti ćeš sad igraš u utakmicu, prvo mora da naučiš da plivaš, jel tako? Pa onda da dodaš loptu da bi mogao da igraš, tako da i tako i na MMA-u, nije nevjerojatno neko ko dođe prvi put da sad zna single leg, double leg, da zna da rva, da udara, da radi grappling. To se vremenom uči i svaki početak je kao i svugde najteži. Ja sam mislio, mada je to često i tako, pošto u rukometu je taj judo moment jako bitan. Pa jako bitan to, tako zaustavljaš akciju tako što najčešće oboriš nekoga. Ali u MMA-u sam mislio, eto, radio sam jednom prilikom sparing, BJJ sparing sa dečkom koji se, pozdravljam ga ovom prilikom, koji se spremao tad za meč, koji je manji mnogo od mene, mršaviji mnogo od mene, ali ja čim pomerim lopaticu, gotov sam. Tako je. Ipak ta kilaža i snaga nema nikakve veze. Slažem se, neko ko zna koliko god... ili neko ko je, da kažemo, u borilačkom sportu, uvek ima veću prednost u odnosu na nekog ko je fizički možda jači, a nije u sportu, tako da, mislim, i brazilska džiu-džica, grappling, to je nešto, disciplina koja te uči da manji čovjek može da pobedi većeg, tako da to je ono što bi se reklo i normalno za BJJ, eto, vidio si bukvalno napravio si malo prostora, čovjek te završi odmah automatski. Ali eto, i to mi je baš zanimljivo što, recimo, na tom treningu, drugar moj koji je trener, koji vodi trening,
Ja se ljutio na mene što sam ja tapko, što je tom... Što nisi spavao. Ne, tom dečku je kao bitno, pošto on, ono, da se on ne bi opuštao, da bi on imao tu, da mu uđe u motoriku, kaže, moraš, on se sprema za meč, mora da te uspava. To... Znaš, on mora do kraja. Da slučajno na meču ne bi popustio pre. Dobro, ima i tu logike, ali dobro, opet ti si rekreativac, početnik, ne treba da uspavati na prvom treningu, pa nećeš doći više. Nažalost, ili na sreću, sledeći, jeli, fight of the century bi mogao da bude Andrew Tate protiv Logan Paula. Da li će do toga doći ili neće? Šta misliš? Realno, kad si rekao na sreću ili na žalost, ja bih volao toga da bude. Volao bih da dođe do te borbe, iako to možda nije... Nisu najbolji bokseri, ali opet ljudi su koji privlače veliku pažnju, imaju medijsku moć i ne znam, borilački sport će samo isprofitirati iz tog meča, kao i bokseri koji se budu našli na tom fight cardu. Kapiraš, to ti veliki mečevi, to su stvari gde svi zarade pare, tako da ja želim da svi ljudi koji se bave borilačkim sportom zarade i mislim da je ovo idealna prilika, eto, i za neke potencijalne boksere. Ja bi ti volao da gledaš taj meč. Volao bi. To ti kažem, ono. A za koga bi ti navijao na tom meču? Ja bi navijao za dvostruki KO. Da umru obojica. Ali ne znam, eto, ako moram... Ko ti je simpatičniji? Ako dva zla moram da biram manje, eto, navijao bi za Paula. Mhm. Ali dobro, eto, tu se ne slažemo, zato što je Logan Paul prvo postao poznat, pa postao bokser. Tako je. A Andrew Tate je prvo postao bokser, svetski šampion. To je kickbokser, pa posto poznat. Znam, slažem se, ali baš to, eto, njegova ta ličnost kad je bio kickbokser, pa sad nekako nije mi isti lik. Tako da, baš zbog toga bih volao da ga pobedi Logan Paul, iako u tom slučaju od braća Paul neće moći da živimo. I ovako nam izleću, što se kaže, iz frižidera. Zamisli ako pobedi Andrew Tate, pa mi nećemo živi ostati od njih. Morat ćemo da gasimo internet na jedno mesec dana da ih ne gledamo, što se kaže. Ali nema šta, to je show biznis, ljudi su skapirali. I eto, sad će ih neki tu mladi borci kao, a vidi ti ove cirkuzante, ovo ono, brate, oni će uzeti tu po 10, 15, 20, 100 milijana za taj meč. Da, možda će dva Charizarda da fura oko vrata. Dva Pokemona, bet. Bukvalno. Šta misliš o braći Tate, ovaj... O Andrew Tate-u, sad si mi nagovestio da ti se ne sviđa baš njegova ličnost. Šta misliš o onome što on priča po društvenim mrežama? Ne znam, za mene su to gluposti, u smislu, on je napravio sistem kako je zadobio publiku, kako drži ljudima pažnju, mislim, on ti ide na to, na te neke stavove s kojima se većina ljudi ne slaže, pa on ide na tu reakciju da ti peca, nije bitno da lepovdite negativno, bitno je da me čuvaš. Ja poštujem to, rekao sam, ono, poštujem sve što je drugačije, ali eto, ne složim se svim njegovim stavovima i mislim da nema dobar uticaj na generalno na omladinu, na svu. I sad se pojavljaju novi Andrew Tate-ovi koji bi da budu kao on, sad svi hoće da se prave pametni, 21. vek internet svako može da snima, da radi i da priča šta hoće, tako da mislim da ima veliku dozu odgovornosti za to što radi i ono, ne složim se svim njegovim stavovima jednostavno. Ali tu se eto vidi, recimo, ta kataklizma. Konkretno, eto, meni kao lajku, na primjer, nije zanimljiv mnogo boks, pa čak ni bok, kickboks je zanimljiviji, zato što ne uspem da vidim. Da, dinamičniji. Ne uspem da vidim šta se desilo. Da li je prošao udarac ili je završio u rukavici, tek na usporenom snimku vidim šta se desilo. Ljudima je to, ljudi uglavnom, MMA meč kad ga gledaju, na primer, ne uživo, nego posle premotavaju na knockout, traže, sve slabije im je pažnja, traže samo krv. Da li je Andrew Tate primer toga da je stvarno taj reality moment i priča pobedila nešto kvalitetno kao što je sport? Pa, ako ćemo realno da pričamo, nažalost, jeste. Iako se mi borimo da to nije tako, ali mislim, sve oko nas je reality. Svi smo non stop, uhvatim sebe, listam taj Instagram, ono, listam početnu stranu, 100 puta isto, svi smo u tom, ne znam, nekom realityu, svi živimo te društvene mreže, priču, svi mi, da kažeš, pijemo tu priču. Kao i te najave mečeva, kao, ne znam, taj Andrew Tate, to je sve nešto što čime oni nas hoće da ubede,
ili da nam nametnu svoje mišljenje, tako da on to odlično radi, nema šta, to je čovek koji je iskreno pažnju sebe, koji živi ozbiljno od toga, koji, ne znam, viralan je tu, vrti se non stop, iskače nam iz ekrana, iz telefona, ali generalno ja nisam fan toga, u toj meri. Eto, sad se isto u jednom sportu koji je kao boks, ovaj, slična ga publika prati kao i boks od uvek, čak postoji i disciplina zajednička, ta dva sporta. Eto, kontrargument ovome bi bilo to što se skandali dešavaju u šahovskom svetu. Uzimam u obzir da je otac braće Tate šahista bio. Ovaj, opet su ti skandali u šahu, u trenutno šahovskom svetu, ovaj, uticali na popularizaciju možda šaha. Svaki skandal, kad pogledaš, veći skandal u sportu i popularizovao neki sport. Eto, kao što smo rekli, Conor McGregor, Habib, eto sada ta priča sa šahom i Tateom. Magnus Carlsen i... Tako je. Gospodin. Svaki skandal je privukao, kapiraš, ili fana ili antifana, ali čulo se za to i neko koje tako možda nije pratio šah, na konto toga je počeo da prati. Kao što smo, ne znam, imali u boksu Muhammed Ali, one čuvene mečeve, one s Tysonom, Tyson i kako zove Holyfield, znači to su, svi ti skandali su učinili sport popularnim, naravno, ne treba bazirati na skandalima, treba grbovati pravu ispravnu priču, ali to je činjenica da mi kao ljudi volimo skandal. Pa mislim, Savo je, da li u podcastu Inkubatora ili kod vas, u Balkan Info, i su to rekao, izađi na košarku, gledaj basket kako igraju momci i sa strane nek se potuku dvoje ljudi. Šta će ljudi da gledaju, tuču ili košarku? U suštini, karikiram ti na skandal, ono, svi će pre pogledati skandal, pa vidim ja kod mene na portalu po klikovima, ono, tačo ljude, ono, pecaš po tom naslovu, po tome vidiš po broju klikova šta njih zanima u svoji. Mislim, naravno, zanima ih sport, ali radije će kliknuti na to ako je naslov malo skandalozniji nego ako je naslov šablonski, onako sportski, pun poštovanja prema, ne znam, osobi o kojoj se piše, ali ako napišeš šokantno ovo, ono, znaš kako to ide, mahina. Foto, video. Da, moraš da klikneš, ono, iako znaš da tu nema, ali ti moraš da klikneš na to. Da li ti pratiš slučajno ovaj šah? Iskreno ne, jako je loše igram šah, tako da operisan sam od šaha. Da, to su nekako, eto, slične, nekad je to, su boks i šah stvarno je bili nekako više politička kategorija nego sportska. Zašto baš preko tih sportova, pa šah je realno ono intelektualno nadmetanje, boks je fizičko, direktno nadmetanje. Koji je razlog tome što su baš ti sportovi izabrani da budu najbitniji kao u tim političkim razmiricama, SSSR-a, ne znam, i Sjedinjenih Država. Pa to su ti ono što kažu stari izbavni sportovi, eto recimo brazilsku džiu-džicu nazivaju šahom borilačkog sporta, jel? Tu isto bitan svaki potez, svaki korak kao šah. Kažem, nisam toliko dobar šahista, basic da igram, tako da ne bi mogao nešto detaljnije ti pričam tome, ali verovatno, eto sad kad si, sad razmišljam, kad si dao paralelu šah i boks, ne znam, ono, u stara doba, eto, nije bilo MMA, nije bilo doko kickboksa, bilo je ono, ili si inteligentan, igraš šah, ili si ono, jak, ideš na boks, tako da kapiram da su ono, intelektualno i fizički su ih podelili. Čovek koji je isto poznat iz nekih drugih razloga, ali je profi bokser, je Veljko Ražnatović. Ljudi često njega hejtuju i njegove mečeve. Da li možeš da objasniš kako se u stvari gradi bokserska karijera i zašto je taj hejt neosnovan, pošto mislim da se slažemo po tom pitanju? Jasno, vidi, nisam toliko merodavan da pričam o boksu, jer nemam znanje o boksu kao MMA-u, ali Veljka Ražnatovića, pozdravim ovim putem, Veljka stvarno jako cenim i poštujem. Veljko je stvarno odličan bokser, čuo sam od ljudi iz sveta boksa da bukvalno da ih masakrira sve na sparinzima i mislim, Veljko ima etiketu na sebi, kapiraš, zbog cele te situacije, zbog njegove porodice, više ljudi gledaju na njega nego kao na bokser. On je dečko, pogledaj ti njegove fizikalije kako je on građao, on je stvarno izuzetno talentovan za boks. Mislim, i ljudi kad pričaju kao imaju lake protivnike. Otvoriš boks, ne znam, pogledaš prvih 1000 boksera.
svi su imali lake mečeve na početku, kapiraš. Nije realno da ti dobiješ priliku da se boriš nekim ozbiljnim. Pa ja prvi, evo, ja sam menadžer MMA-u. Zašto bi ja mog borca dao da se boriš nekim ko nema pobedu? Znači, hoću ako moj borac se bori da ima nešto toga. Tako da Veljko gradi svoj skor da bi mogao da se oproba u najboljim svetskim promocijama. S druge strane, mi zaboravljamo, brate, on je realno jedne od najpopularnije i najbogatije porodice. Ja da sam na Veljkom mestu, pa znaš kad bi me video boks? Upravo tako. Da njemu svaka čast, dečko je disciplinovan, eto, ocelio se u Novi Sad, tu Veternik kod Zokija Bačulova trenira, brate, on je ceo svoj život posvetio tom boksu. Kapiraš? Liki koji ne mora da stavi rukavicu nikad na ruke. On ide tamo po onim kampovima, trenira tri put dnevno, krlja se, razumeš, tamo s ljudima, lomi nos. Zbog čega? Znači, vidi se da on stvarno voli taj boks i, mislim, ne bi ti treneri radili sa njim da ne vide u njemu potencijal. Nema šta, istaranje dugo je on u sportu i Veljko je pre boksa bio na kickboksu, kapiraš? Nije sad, ljudi misle da on kao pao s Marsa, to je krenuo na boks. Pogledajte vi kako on udara džak, kako udara fokuseve i ti njegovi mečevi, okej, neki protivnici su slabiji, ali pogledaj ti njegovu taktiku, njegovo kretanje, njegove udarce, to se vidi da je momak školovan bokser i nema šta, ima, kažem ti, vrhunski tim iza sebe, ima dobre fizikalije i ja stvarno mislim da Veljko može da napravi velike stvari. A s druge strane, eto, Veljko je, znamo da je boks kod nas, nije poslednje godine toliko popularan i on je na neki način popularizovao, kapiraš, mediji su počeli malo više da se interesuju za boks, stavili su njega na naslovne strane, to je privuklo neke fanove, sad neko se s tim slaže, neko se ne slaže. Činjenica je taj momak je nepovažen, pre profi karijere radio amaterske mečeve, na amaterskim nemaš i toliko bivanja, bio je šampion Srbije, kapiraš. Tako da, to je sad više kliša na priču, a Veljko se nameštaju u mečevi. Okej, okay, uđi, eto, što kažu, idi na mesti meč s Veljkom da vidiš kako će te demolira. Mm-hmm. Ja sam čuo da on izvrće one ljude na spavinzima. Od ljudi koji su prebijeni od strane njega, koji ono kažu, ono, svo poštovanje za Veljka, kapiraš, nismo verovali da je tako dobar borac. Uh-huh. Da ih ne imenujem sad, naravno. Eto, da li to govori malo i o našem mentalitetu, da nekoga Absolutno. Zbog njegovog, ajmo reći, backgrounda obeležimo i da, ne znam, pišemo komentare na snimcima njegove svadbe, nema ni jedan pozitivan komentar. A ti ljudi što komentarišu uglavnom nemaju ni svadbu ni dete u njegovim godinama kao što on ima. To ti kažem. Prva stvar, zašto ti gledaš Veljkovu svadbu ako te Veljko ne zanima? Ili, ja ne razumem što tiče tih komentara. Ja gledam neki video nekog lupom, Antonio Plazibat, Aleksandar Rakić, volim ih, podržavam ih, pratim njihov YouTube kanal, Vaso, naravno odgledam video. Znači, ili ću napisati pozitivno, ili neću da se opterećuje s tobom. Ne volim te, neću te gledam, evo ti dislike, mrš, neću te vidim, kapiraš. Sad ljudi ono kao gledaju Veljkovu svadbu i hejtuju, brate, tvoj porazi što si završio na Veljkovoj svadbi na tom videu, a kapiraš, ne podržavaš ga. Tako da mislim to što si rekao da ljudi etiketiraju te ovde kod nas jako lako, eto Veljko ima taj, konkretno sad pričamo o njemu, taj background i sad ljudi umanjuju njegove borilačke sposobnosti na osnovu toga ko je njemu otac, ko mu je majka, gde živi, kako živi. Brate, on dečko izabra svoj put, bori se ili ga podrži ili da što se kaže ostavi sa strane i to je to. Mislim, ja bar tako gledam, ne želim da se, ono, trujem nekom negativnom energijom, ako nekog ne podržavam, neću ga podržavati, ako nekog podržavam, podržavat ću ga na maks. Mm-hmm. I to bi bilo to. Evo, upravo to što si rekao, da smo ti ili ja na njegovom mestu, verovatno bismo bili profesionalni u nečem drugom. To ti kažem. Se može postići i bez backgrounda, realno. Naravno. Ali bi nam dodatno pomogao. Nema šta, izabrao čovek ono ratnički put i treba ga samo ispoštovati. Svako ko je bio na jednom treningu, sparingu, boksa, kickboksa, MMA, pogotovo na profesionalnom nivou, zna koja je to muka, koja je to odricanje. Tako da ja ne mogu ništa drugo sem nego da podržim tog momka koji je izabrao pored svih mogućnosti da izlazi, da se izvinio za jebava, da pije, da putuje, da ne znam, da se družiš ljudima. On trenira dva po dnevno. I njemu, ono, vidiš kako ga pratiš na Instagramu, njemu je život baziran na tome. On živi taj život i to je to. Uh-huh. Od mene respekt. Koji sport, Andrew Tate je isto pričao o tome, koji borilački sport je najbolji za samoodbranu? Pa, to je sad onako širok spektar. Zavisi ko te napadne, ali generalno, MMA je nešto gde ćeš naučiti sve elemente borenja, da ćeš znati i da vrvaš i da udaraš, ne znam, i da ugušiš, ono ne sposobiš protivnika. Sad zavisi, ne znam. Svaki borilački sport je dobar.
zavisi zašto, dobar je judo, dobar je rvanje, dobar je boks, dobar je kickboks, ali ja mislim da je MMA nešto najrealnije i najpribližnije situaciji koje bi te, to ne daj Bože, ti se desilo na ulici. On se tu nije složio, rekao je da na ulici ispred kluba i tako dalje nećeš doći u situaciju da se rveš s nekim, pogotovo ne na podu, ili ako se rveš s nekim, rizikuješ opet da uleti neko sa strane, tako dalje. To je činjenica. Također to i da jeste, u farmerkama da. Nisi baš za high kickove raspoložen. Ali ne moraš high kick da udeviš. I tako dalje. I da je realno onda boks najbolja, jedino što ti treba. Vidi, jeste, okej, okay, ti bokseri udevaju najjače. Ali doćiš na čoveka koji rva, koji će da potone, sklopit će te... Bacit ćete na pod, eto, samo od te siline pada i pritiska, povredit ćete. Da ne kažem, individualno, zavisi na koga naletiš. Ako naletiš na, kapiraš na nekog, ono, pijenog lika, i realni aikido, ne, ide mašaš rukama da ne vadiš ništa, šalim sad, naravno, ali kapiraš. Dovoljno ti možda crossfit da se odbraniš tako nekog, ali s druge strane naletit ćeš, najćeš u Beču, naletit će nekog Čečena, razumeš, koji je rva, koji je tamo, ono, doseljenik, napravit će ti problem. Ali, najbolja odbrana od svega je priča. Ja mislim da ono, da priču može da se izbjegne svaki sukob. Da, priča i teleskop. Šta? To ti kažem. Priča i teleskop su najbolja odbrana. Realno, ja mislim, sad pričam, ono, kao klinac, tučeš se, ali imao sam eto koliko i tih pijenih priča, ali brad, ono, ako si normalan, ako nećeš problem, uvek ćeš ga izbjeći. I to je moj savjet, da sve mlade, pogotovo za mlade koji su MMA-u, da se batale tih tuča, tih problema, dokazivanja, mislim da za tim nema potrebe da te neko, ne daj Bože, ubode, povredi, unesreći tebe i tvoju porodicu, treba izbjegavati te sukobe i ono. Eto, i to mi ne vjera kod Andrew Tate, on sad tu polemiše šta je dobro za odbranu. Brate, najbolje za odbranu je da se skloniš, da se izviniš, izvini, brate, pogrešio sam, ajmo da popijemo piće, ono, pijena priča, šta ima se bijemo, ono, 21. vek. On sad tu uči ljude da li je bolje ovo ili ono, nije bolje ništa. Naletećeš na nekog ko nema šta da izgubi, ono, unesreći će te. Šta god da treniraš. Ali simptomatična stvar za ovo podneblje su takozvane fair tuče. Da li imaš iskustvo s tim? Imam, tuku sam se kao klinac i uglavnom više sam dobio batine iskreno nego što sam ih dao, ali nemam. To mi je okej, ono, mislim, ko nije to prošao, nije odrastao u našem vremenu. To sad može u digitalnom dobu, on nije toliko učestalo, ali mislim, i to mi na neki način, to postoji kad je veka i vekova i uvek će biti, to je pošteno, nema šta. Naravno, i to ne treba da se radi, ja sam za sve, da se izbjegne svaki vid nasilja, uvek može sve pričom da se reši, ali uvek sam pre za to, nego da se koriste, ne znam, štangle, neko vatreno oružje ili eto, neke gluposti da kojima i nije mesto da ih spominjamo. Ne znam za tebe, ali bar u moje vreme je bilo tako da te tuče nisu nastajale iz svađa, najčešće, nego čisto iz dosade. Da. Mislim da sam jači od ovoga, ajde vidimo, ono. Ne znam, ono, Sandeva iz 5-2 se loži na tebe, ajde, ja se ložim na Sandeva, ajde mi da se pobijemo, pa, ono, klinički mozgovi, možda će Sandeva da se loži na mene ako te pobedim. Znaš, što kaže Duško Radović, devojčice upropaštavaju dečake jer se dive njihovim glupostima. Tako je, apsolutno se slažem sa time. Ali eto, jel to nekako i normalno... Pošto, realno, o tim fair tučama u školi se pričalo kao što ti i ja sad pričamo o sportu. Znači, biju se ovaj i ovaj, pa ovaj će njega da... Malo, pa se, znaš kako... Da, ovaj će njega drži na distanci, ovaj će njemu da proba da uleti... Ali znaš što je fascinantno? Ja ne znam tuču koja je trajala duže od 30 sekundi. Da. A to u tebi, kad si aktiv, nije u glavi, izgleda kao da traje celu večnost. Lične traju. Kad su lične, onda traju duže od 30 sekundi, a kad su sportske, onda... Da li je to normalno u prirodi muškarca, ta neka potreba za tako nečim? Mislim, jeste, to je ono životinski instinkt, ono lanac ishrane. Svi smo, kako se zove, i svi imamo neki ego i to je kod muškaraca, mislim, u prirodi. Ali za takve stvari dođeš, brate, u salu, staviš rukavice, 14 unci, zaštitu zube, kacigu, brate, porukaj se, kući srećan. Ali eto, i ti često konflikti među dečacima se uglavnom završavaju krajnje pozitivno, jer posle te tuče obojica su razviju neki štokholmski sindrom, jer su obojica bili u situaciji van komfora i zajedno su prošli kroz situaciju izvan komfora i posle toga najčešće postanu najbolji drugari. Ali evo ti primjeri u meču.
neko ko nije toliko u materiji, kad kaže, brate, šta se grle, ono, dvojica kao, sad su se kao tukli tu 25 minuta, sad se grle. Jednostavno, baš to što je rekao, taj sindrom nekako, čak i posle sparinga uzme neko prebijete, pa ono, brate, ukaže ti poštovanje i ti njemu, znaš, ono, svaka čast. Rizikujemo isto, prošli smo isto stvar, baš je lepo karikira malo predstavim, tako da to je normalno, ono, psihološki. Da li se dešava nekad u sali, a dešava se sigurno, mislim, svuda, da na sparingu imaš budalu? Ima svugde. Ima budala svugde i prisustvovao sam, eto, i u raznim klubovima gde sam trenirao, gde su ljudi iznošeni sa nogama napred, ali to je svakom po zasluzi. Zašto mene neko ne nokautira na sparingu? Što mu ne dajem povoda za tako nešto, kapiraš? Dođu često novi ljudi, žele da se dokažu, opet tu je malo veći ego. Neko se sprema za meč, skida kile, nema toleranciju, muka mu je svega, kapiraš, ne zna da li će mu protivnik otkazati, dođe neko novo, hoće da se bije, da se dokazuje, bi ga ne da na sebe. To je normalno. Ali ko je odabrao da se bavi borilačkim sportom, mora da bude svestan da je to opcija. Da, to, ono, da je to realnija šansa da će se to desiti. Koliko je generalno u tuči bitna snaga, a koliko je zapravo bitna tehnika u nekoj realnoj situaciji? Eto, pričali smo o plazibatu, gde smo videli da... Plaza da udevi tu trava, ne vas. Da preko garda se nokautira čovek, to je stvarno nenormalno. Moramo da pozdravimo Plazu ovim putem. Moramo. Plaza je jedan veliki gospodin, vrhunski momak, čestamo na velikoj pobedi, nema, sad je svima zapušio usta, čelnicima Glorije i dokazuje da moraju da mu daju lika Verhuena. Nadamo se da će... Jesi gledao on državni posao Više Kruna? Vidi, nisam gledao sve, u jednom momentu sam gledao, ali nisam nešto... Onaj Višekruna, znam što te lupi šamar, ne dra... E, to je, ja tako zamišljam Višekrunu kao Plazima. Jeste, to je to. Plaza je legenda, tako da... Mislim, ako pričamo o profesionalnom sportu, imamo sukob mišljenja. Imaš Tino Ganua, eto, koji nema taktiku, imao si Sivila Ganea, je lupa, imao si Alistair Overeem, koji je perfektan, stand-up tehnički, jedan najbolji kickbokser u MMA-u. Jedan od najboljih boraca koji ikada nije bio UFC šampion, jedan od onaj čovek onim aperkatom, što kažemo, seljačkim pogodi, ugasi i džabe, tebi sva ta tehnika. S druge strane, videli smo da ljudi na tehniku izdominiraju te snažne tipove. To je sve zavisi individualno, ali eto, što se kaže, u nekoj konfliktu na ulici i to, a ne znam, isto zavisi. Zavisi, što se kaže, ko prvi udari. Aj sad da pređemo, ti, pošto ti ćeš verovatno biti rečiti, od vas da teško, dobro, vidjet ćemo. Što se tiče Aikida i realnog Aikida, srpskog brenda, popularan je i dalje. Bez obzira na to što su baš naši MMA borci podigli svest o tome šta je Aikido, Aikido je popularan, nažalost. Brate, mi smo za vreme pomračenje sunca stavljali peškire, spuštali valetne i nosili one naočare, ne znam da li se sećaš, tako da toliko o tom nekom razumevanju. To ti je kao stvar za Aikido, to je nametnuto, ne znam, u ždoba, ne znam, lupam sad komunizma, davno da je to neka odbrana, da su to koristile neke jedinice, da je to tu neki Steven Seagal po filmovima. Ja poštujem svaki sport, borilački i eto i te izborne koje... Meni Aikido nije prvo borilački sport. Aikido nije sport. Aikido nije sport, eto, bravo, svaka čast na tom. Ne znam, meni to iskreno, uz poštovanje ljudima koji ne želim nekog da uvredim, da umanjim, da se oseti nešto prozvanje, ali za mene to nije sport i mislim da je to prodavanje magle. Grupi ljudi koja, eto, nema možda svest i drago mi je što su MMA borci pokrenuli priču o tome da se ostvari svest ljudima. Jel, znaš šta, tebi dođe neko tamo i želi od tebe da sazna nešto što je normalno da te nauči. Ti ljude kao učiš, ne znam, da se odbrane od dvojice, od trojice, od noža. Ne znam, klinci će se istrpovati da su dobri u tome da to radi na ulici, pokušat će da se odbrane od noža, ubošćete neko, povredit ćete, ne de Bože, ubit ćete. Mislim, ne znam, meni su to totalne gluposti. Koliko imamo videa koji su viralni na društvenim mrežama, lupamo ono Aikido protiv boksera, ne znam, Aikido protiv MMA borca, kickboksera, nije bitno. Mislim, to je glupost. Ja ne mogu da verujem, eto, živimo u 21. veku, digitalno doba, informacije su nam
iskaču nam iz čaša, razumeš, ono bukvalno da ti veruješ da je Aikido, ne znam, dobar za samoodbranu, dobar za ono, upisat ću svoje dete na Aikido. Prvo kad ih vidiš u onim, kako da nazovem to, dresovima njihovim, šta su oni kombinezoni, one, mislim, daj, nemoj da se zezamo, mislim. Dobro, što... dobro, imaš judo, mislim, isto, dobro, nosiš kimono. Dobro, imaš kimono, vidi kako izgleda judista, to je macola, to su pocepane uši, jaki vratovi, trapezi, momci lepo. Ja nisam vidio lepo građenog, a svi su neki iskrivljeni matorci, razumeš nešto. Ali dobro, ali kido, ne postoji takmičenje, ovaj kido. To ti kažem, i sad ti mene ubeđuješ da je to dobro, a ne postoji takmičenje, nije sport. Šta je to? Šta je, ti smo sad tu nešto izmislili, pokrenuli smo neki sistem i to je... Kao Steven Seagal je to. Šta je Steven Seagal? Steven Seagal je glumac. Aikido je ono, relevantan glumi. A Bruce Lee? Bruce Lee je nešto drugo. Bruce Lee je legenda. Bruce Lee je čovjek bio i karatista, čovjek se eto i uprobao u tim. Znači, to je drugo nešto, totalno. Ima smisla to što je Bruce Lee radio. Bruce Lee je, da kažemo, i začetnik tih mešovitih borilačkih veština i ne znam, svi smo mi odrastali. To je duše ne mi, naši roditelji na filmovima Bruce Lee-a. I to ima logike. Ne može da se povedi sa Aikido. Šta je Aikido? Eto, nek dođu na bilo koji sparing, nek se bave sa nekim rekreativnim, početnim MMA borcima, najbolji aikidista u Srbiji, vidjet ćeš kako će proći. Znači, ne omalovažavam nikoga, nije realno. Uskoro ćemo imati ovaj Bože zdravlja, nadam se, i jednu debatu ovde, ovaj, između Aikido borca. Eto, volao bi da učestvujem, eto, ako, znači, ja bih volao da čujem jedan argument kojim bi mene čovek sa Aikida ubedio da ja svoje dete odvedem pre na Aikido, nego na judo, nego na rvanje, nego na brazilsko jiu-jitsu, boks, kickboks, ne znam, sambo, kombat sambo ili bilo šta drugo. Bio je jedan Kinez, zaboravio sam kako se zove, u stvari Japanac, Aikido iz Japana, tako je, koji je baš to radio, išao je po dojoima i tuko majstore s raznih tih vinčunova, ovih onih kung fu-eva. I njega su, ne, Kinez je lik. I uzeli su mu državljanstvo, istrali su ga iz zemlje, zato što on je time što je kao doveo MMA sa zapada i ponižava njegovu tradiciju. Uništio njihove tradicionalne vrednosti. Da, dobro je, razumijem. Japanska i ta kineska, azijska kultura, oni se bore protiv. Znamo ceo život protiv te američke zapadne kulture i to razumem. U tom smislu, ali ne razumem da ti ono u 21. veku propagiraš da je, da to prolazi, da to pije vodu. I što najgore, ima već klubova, ima članova. Ne znam koje ludote. Dobro, sad ima i dobrih varijanti da neko zbog, ne znam, manjeg poreza ili tako nešto otvori Aikido klub, pa se u tom Aikido klubu trenira nešto drugo. To su a najče mi sad ovo, mi smo toliko napredni da smo smislili realni Aikido. Znači, ovo je nerealan, a ovo je realan. Nerealni Aikido ti je kao odbrana od oružja. Koja oružja? Eto, ti učiš čoveka, brate, ne postoji odbrana od oružja. Izvini, molim te, pogrešio sam, to je odbrana od oružja. Ono, beži, kapira. Ko je odbrana od oružja? Kapiraš, nekom ćeš ubediti da je dobar u tome da može se odbrani, unesrećiš mu porodicu, razumeš, ono, totalna glupost. Dobro, izvini, ona Krav Maga mi je okej, i to mi je onako malo, ali kod nas to nije taj nivo, ali kapiraš kad gledam šta rade oni izraelski specijalci, ne znam, te vojne jedinice, vidi se ono, legija stranaca i oni ljudi kako su obučeni, kapiraš, ima efekta, nešto se tu dešava, ne znam šta Aikido, realni Aikido i to, baš mi, par puta sam bio prisutan, kad smo trenirali tu, da ne pričam gde, šta, kako, imali su trening posle nas, brate, meni, ja sve verujem da se ono neko, da se neko šali, kapiraš, da će već ja ono zajebam se, ajde, aj sad ozbiljno. Ali eto, karate recimo, na primer, to i jeste takmičarski sport. Brate, karate je olimpijski sport, izvorni sport i ti u, imaš kombat karate, ne znam, karate kombat, ne znam da li se pratio. Naravno, da. Brate, to izuva kako je atrak, ne, to je momak iz Crne Gore, Lazar Kukuličić, takmičar. Kako se zove onaj film, naš de glumi Strugar, Jesen... Jesen samuraja. Naduvaš. Jao, a de na to da mi dođe? Znao se. A de na to, bre? Znao. Dobro, ne. Svaki sad ne moraš tam lam majmu na sebu. Nema veze. 1-0. Ne, ali ljudi imaju problem ne samo s tim, kao pošto je karate i... Brate, karate imaš kate, imaš borbe. Da, i kate su kao ta tradicija vamo tamo.
Ali ljudi imaju problem s tim što to smatraju satanističkim ritualima. Da li si čuo nekad za to i ovaj, da li misliš da se neke, pošto crkva katolička recimo baš zabranjuje istočnjačke borilačke veštine, smatra ih satanizmom otvoreno. Da li si razmišljao nekad o tome? E, nisam, iskreno nisam znao da je podatak. Nisam znao da to, majke ima. Mislim, znam da svi ti istočni borilačke veštine sportovi propagiraju. Ono, slična stvar je u suštini poštovanje, taj Bushido kodeks i to, ali nisam znao da kako se zove, da crkve to brave. Pa baš zato što je kao to religijski. Vidi, crkve brave mnoge stvari koje mi svi radimo. Tako je, naravno. Što se tiče toga, da. Da li, ne znam, nisam znao to, ali mislim da karate je ozbiljan sport i da ne može uopšte da ide u koš sa realnim i nerealnim aikidom. Sad eto imamo i ovaj, na TikToku stalno neke tutoriale tipa koje policija pravi, šta da radiš ako ti neko sedne u kola i krene te davi žicom sa zadnjeg sedišta. Prate, kao da uzmeš, staviš dva prsta, pa uzmeš pojas, pa probaciš tu da pojas i nogom. Meni koristi onaj tutorial how to make sandwich, nego to kapiraš. Ne znam, prvo šta će meni čovjek na zadnjem sedištu, pa kao, šta će njemu žica. Ne, šovo, a ne, mislim, ljudi sad prave nauku od svega, kapirašive te preglede. Ima dosta ljudi koji nisu edukovani i sada lako je njihovu pažnju dobiti, tako da već to, uz poštovanje svima, to su za mene gluposti. Ti si u medijima, ali se baviš dužim formatom. Kako gledaš na taj uticaj društvenih mreža, na omladinu? I ne na stvari koje se gledaju po TikToku. Mislim, ti bi mogao i detaljnije o tome da pričaš od većine mojih gostiju, jer si upravo verovatno ti iskaču i takvi klipovi. Slažem se, vidi, velika je odgovornost za ovaj posao koji ja radim i svestan sam toga. I trudim se, ono, da zadržim, da kažemo, taj neki zdrav razum i da mladima prezentujemo ono što treba. I sad normalno uvek tu sport i biznis, tako ima tu svega, možda i nečega što mladi ne bi trebali gledati u smislu te tuče i to. Ali u suštini, baš to što si rekao, to digitalno je doba i ono, svašta nam se plasira, ali imamo veliku odgovornost da mladimo sebe, imamo pravi sadržaj. Mislim, kao i ti isto, kao i svi koji se bavimo ovim poslom. Vama još teže, s obzirom i na ono, raznolike goste i branše i discipline s kojima se bavite, tako da vama i svaka čast na tome. A da li su opet, s druge strane, deca malo i prezaštićena, previše, možda čak i previše pričamo o tome koliko deci kontrolišemo sadržaj, ako se setimo nekih, ne znam, ono, Gokua i tako dalje, neke stvari koje smo mi gledali kao klinici, one su isto prilično bolesne. Jesu, slažem se, mislim, teško je sakriti sadržaj, deca sad znaju bolje na tim telefonima i kompjuterima nego mi. Teško je sakriti od njih nešto, ali činjenica je da su, bavi zmog, znači pričam kao Nikola Božić, ne kao neko ko se bavi tu borilačkim sportom i prati društvene medije, mislim da su deca mnogo zaštićene i da pravimo problem s time što decu toliko štitimo. Pogledaj mi kako smo odrastali, totalno neke drugačije živote, nismo imali. Po ceo dan smo bili napolju, ne znam, družili smo se s ljudima, totalno drugo, on izađeš napolje, ono, keva te zove na ručak, ma kakav ručak, samo da ostane što duže napolje. Sad je sve to, nema druženja i mislim da su deca, koliko god su naprednije u tim digitalnim stvarima, mislim da su onako socijalno dosta degradirani u odnosu na nas. Ali eto, ipak možda malo čak i tu preterujemo, jer mi smo baš rođeni, ono, 70-ih i 80-ih. Ali vidi, velika je razlika između deteta koje je odrastalo 80-ih, 90-ih, da kažeš neki početak, ne znam, ja sam 93. generacije, tako to, nekako, telefon sam dobio mobilni 2006. u 6. razredu i to je bio, ono, nije bio kapiraš ekran u boji. Facebook smo imali tek tamo 2008. 2009. da ne pričam ove Android pametni telefoni kad su se promenili koliko god. Pošlo je malo godina, ali tehnologija i sve nekako kao da je za tih 7, 8, 9 godina totalno krenulo u nekom drugom smeru. Ali da li ti bude nostalgiju, ne znam, San Andreas, GTA, kako ne, Counter Strike, 1-1, 1-3, 1-6, pa da. Dobro, ti si malo matori, meni 1-6 bio ono na najčešće. Ja bi ga sad igrao, kad bi našao ljude, igrao bi ga sad. Malo preko lana. E, upravo to, znači, nismo
Ba, i PES 6. PES 6, normalno. Adriano i Levica i... Kocka X, da. Kraj. Eto vidiš, ovaj, nismo baš stalno bili napolje, igrali smo i mi igrice. Jesmo, ali znalo se kad, koliko i... Sad deca neće da izađu napolje, kapiraš? Ti ono, igraš igricu, sve to bilo normalno, ali imao si neke drugare, pa si ostao posle škole, igrao si futbal, pa ne znam. Imao si neka interesovanja. Sad, ja otišao sam po burazera, ono, mlađi kod tetki u školu, brate, oni na odmoru svi sede gledaju one telefone, ono. Kapiraš, ne druže se. Izvineš, ne prave sranja, ono, ne cimaju devojčice. To su sve neki, to su sve neke stvari koje moraš da prođeš u detinjstvo, kapiraš. Zamisli, ono, sedi 10 momčića i, ono, igraju igricu zajedno. Ono, dopisuju se u Viber grupi. Ne znam, to mi je baš beton, možda sam ja, ne znam. Mm-hmm. A i tad smo ono svi gledali, kad neko igra ima najnoviju igricu, jedan obično ima. To ti kažem. I onda se skupi njih 10 i gledaju. Pa i sećaš pesmu neko kad ima pa neće da prebaci. Da, preko Bluetootha da. Neće da prebaci da ne bi svi imao. Da, to ti kažem. Ali uvek procuri. Da, koliko je sad dostupno, da li gledao sport, borilački, informacija, ne znam, o borcima, o treninzima. Generalno sad, bukvalno, šta želiš, to možeš dobiješ. Da li to bio film koji hoćeš, da li to bila serija, meč koji želiš, informaciju koju želiš. Bukvalno sve nam je dostupno i to nije dobro. Koliko god je dobro, nekako i nije dobro. Uh-huh. Da li ti imaš lično ovaj, neke malo veće planove za skoriju budućnost? Da malo, ovaj, da li imaš neke strategije kojima bi širio svoju produkciju i utice? Pa iskreno ti kažem, imam. Devojka i ja smo pokrenuli ovaj triangle, to se je skoro slučajno, ali među vremenu tu se pojavljivalo nekih novih, da kažemo, ideja i sada sa prijateljem Aleksandrom Jankovićem, koji inače MMA borac takođe, pokrenuli smo triangle management i eto na svom rosteru imamo nekih 10-15 boraca, MMA boraca koje zastupamo, kojima nalazimo mečeve, vodimo karijere, gradimo karijere, tako da mislim da je pored ovoga što radim, MMA management nešto u čemu bih voleo da se oprobam i da mislim da mogu da napravim onako poprilično dobru priču i da damo zajedno Janković i ja jak doprinos. A pored toga, Nina i ja trudimo se ono koliko možemo da dižemo sve ovo postepeno na veći nivo, ali znaš, jako je teško, radimo nas dvoje sami, znaš kako to ide sve ovde, tako da ono, idemo polako, ali sigurno, ne žurimo nigde, imamo neki put, nadamo se da ćemo stići do cilja, ali ne treba ni žuriti. A da li si nekad prisustvovao možda, ovaj, prisustvovao si sigurno, MMA treningu klinaca, kako ti se čine, da li je to put, da li bi to preporučio roditeljima, ne samo MMA nego sport, da li vidiš da ih to gradi kao ličnosti, kakvi su na tim treninzima? Jesam i baš sam se iznenadio, dete kada dođe u tu salu nekako... Borilački sport onako dosta je težak, komplikovan, zahtevan i ti u tim nekim situacijama tek upoznaš pravog sebe, vidiš koja ti je granica i bukvalno što kaže, osetiš svoju muškost. Mislim da je MMA sport vrhunski stvarno za decu. Sad, da li ćeš ti da li ti imaš UFC san ili ćeš ti da treniraš samo rekreativno, to je na tebi. Najbolje za početak da kreneš da treniraš rekreativno, pa ne mogu ni svi da budu kao i u futbolu, ne može tako da bude Leo Messi. Ali ti za početak moraš da kreneš da treniraš. I mislim da je odlična stvar, da, kao što sam rekao, za samopouzdanje, za ne znam, da upoznaš sebe. Opet i u tim salama su normalni sve momci, kapiraš. Svakome će to biti sigurno značajno. Mm-hmm. Normalne priče, kapiraš, nema toliko zavisti, nema toliko ljubomore, svi se podržavaju, svi se pomažu, druže, kapiraš. Trenirao sam i futbal, no, ono, kao klinac košarku, eto išao sam taj MMA. Mnogo je drugačija atmosfera u borilačkom sportu i u slačionici borilačkog kluba nego lupom u sali futbolskog i košarkaškog gde sam bio, kapiraš. Mnogo je otprilike disciplinovanje. Bolja atmosfera, veća disciplina, ima taj trener, to je lik koga svi poštujemo, koji je, realno on ti je ono, što kažu, bog u borilačkom sportu, lupom Savo Lazić kad se pojavio Fight Companyu. To je naš koje poštovanje, već to ono. Nema šta. On pa 10 mesta prazno, pa svi ostali. Nema šta. Kapiraš. I svi ga tako doživljavaju. I klinci, i njegovi sparing partneri kojima je on trener. Kapiraš. Zna se neka hijerarhija. Dok, znaš kako je u ostalim sportovima. Ima tu svega što se kaže. A, kaže mi Savo Panči. Savo Panči, ja sam to predlagao i Forgiju. Mislim da je to vrhunski match-up. Savo je jako kvalitetan borac i meni je krivo što je Savo, mislim, to je lik, Savo se opredelio da bude trener.
I on, ja mislim da se on više raduje pobedama Vojčeta, Ogija i Veljka nego svojim pobedama. I on je totalno svoju karijeru zapostavio radi njih. Ali meni je jako krivo što je Savo jako kvalitetan borac, to nije imao priliku da pokaže. Sve te mečeve neke koje uzimo, nismo mogli da vidimo pravog njega. Eto i mnogi su mislili da će njega Trušček lako pobediti, jer realno Trušček u nikad boljoj formi nije bio. Savo je došao tu posle pauze od 2 godine. Javnost nije mogla da vidi koliko je Savo u stvari dobar, koliko se spremao, misli gledao si meč, vidio si kako je Savo završio nokautirao Trušček i ono stvarno nije laki punch, ono se stvarno radilo, ok, je možda se potrefio momenat, ali ono nije slučajnost. Bio je težak underdog na tom da, meču. I to je ono što ljudi ne svetaju na osnovu, eto, na osnovu čega su oni pocenili Savo. Kapiraš, nemaju realnu sliku ljudi, to je glavni problem u MMA sportu, što ne mogu da sagledaju sve činjenice. I što Savo ne deluje ni najmanje agresivno, ni u jednom trenutku. To ti kaže, Savo je onako, i Savo je to lepo priča, ušao je tu Trušćekovu psihologiju, smirio ga, opustio ga, je, kapiraš. A što je najjače, Savo je bio skinhead. Savo je ludak, totalni, Savo je najjača glava, Savo je brat i njega mnogo volim i poštujem i mnogo kvalitetan borac, ali oni panči, mislim da... Znaš šta je dobar moment za njih dvojicu? Eto, bilo je to sa Vasom. A realno, Vasom ne zanimao sad MMA, dečko krivi lovu, bije tamo one u high ligu i treba je tako da ostane. Stav taj hype će se prebaciti na Pančija i na Savu. I mislim da bi to mogo da bude vrhunski meč i da bi to bio onako baš regionalni derbi. Pogotovo znamo cela ta situacija kako ide Fight Company ATT, da imaju veliko rivalstvo, da su ono Zvezda Partizan ili ne znam, Dinamo Zvezda, što bi se rekao, da približimo ono gledalcima koji nisu iz MMA sporta, bilo je nekoliko međusobnih mečeva. Tako da mislim, nema šta, to zanima ljude, mi svi to želimo da vidimo i pre bi gledao Savo i Panči, nego da se bovi Panči s nekim Brazilcem i Savo protiv nekog ono Uzbekistanca, koga to zanima. Da, realno. Hoćemo lokalni heroje. Ali eto, Savo ovaj, baš ima taj, eto, istočnjački, ajmo reći, mentalitet, deluje kao smireni, ono, put, borca je pobedio, Bushido lik, Savo deluje kao Bushido lik. Savo jeste Bushido lik, ali Savo je mnogo kvalitetan i Savo ti je đavo kad uđe u meč, jer vi ga taj Bushido vidi metu, mislim, kao i svi borci, ne razlikuju se ništa po tome, ali hoću ti kažem, Savo je najopasniji kad ga pocene. Kao što je sad bilo, provadi u njemu taj inat, provadi u njemu kompleks i ono, i on je pozvao ono, sad ću da vam dokažem svima da, sad ću da pojedete ono što ste zasvali. Ja znam da on tako razmišlja i da najviše voli kad je underdog. Ali Savo, eto, nije nikad, ajde, kao Vaso bio tako, ajmo reći, ekstrovertan, da ono, to pre, on to, ne, njega ne mogu da zamislim. Nije on da. Takav lik, Savo ti je heavy metalac. Ali, ovaj, Savo je, kada je Vaso izgubio ovaj, od Pančija, Savo je odmah izazvao Pančija na meč tad. Što znači, kad se Savo, izvinu gledaoci, kurči, to znači da je stvarno potrebno i opravdano, zato što on to ne radi nikad, osim tako u specijalnoj situaciji. Brate, evo ti konkretno za Savo i Trušček. Savo nijednom nije pravdao Truščeka na meč. Njega je Trušček na 2 ili 3, da te ne slušam sad puta, po svake pobjede, on je prozivao Savo, kapiraš. Znači, Savo ako te prozove, znači da je siguran 100% da je bolji od tebe. Ja mislim da Savi Panči jako odgovara. I uz poštovanje obojici, mislim da, ako si to planirao da me pitaš, mislim da će Savo pobediti Panči ako dođe do tog duela. I ako se možda neko neće složiti sam. A zašto ne bi došlo do tog duela, mislim? Ma doći sigurno, nego ne možeš ništa, vidiš kako je ludo vreme. Ništa ne možemo da planiramo. Sad će mnogi veći, ti se družiš sa Savom, dobar si sa njim, zato si rekao, ne, gledam neke činjenice i gledam stilski, mislim da Pančiju neće Savo odgovarati. Da li je sam Panči, mislim, realno, da ne uvredim nikoga, ja ne bih čuo nikad za njega da nije bilo Vasa Bakočevića, koliko on zapravo kvalitetan borac? Vidi, mislim, činjenice, niko ne bi čuo u regionu ovde, Vasa je njegov živeo, ali vidi, Panči je jako kvalitetan borac, ja njega jako poštujem njegov borilički kvalitet, Panči nije možda najzanimljiviji borac, ali... I u tom udavačkom segmentu jako je napredovo i ne znam, mnogi ga pocene na osnovu njegovog fizičkog izgleda i toga kako priča. Panči je stvarno kvalitetan borac, mislim, evo, pobedio je u KSV-u 2 puta, dokazao je da je dobar borac, ali
ali mislim da mu, da mu Savo stilski neće, ne, neće, neće odgovarati. Uh-huh. Ajde se vratimo malo na, na, na decu, ovaj... Sad svi klinci, kao što smo mi nekad želili da budemo, ne znam, fudbaleri, eventualno po neko je teo da bude, jeli, reper, pevač, glumac, yes. ovaj, sad klinci žele da budu influenceri, youtuberi, tiktokeri i tako dalje, i čini se kao da su im idoli ljudi koji imaju pare. A to se propagira. Pazi, ti si sad, evo sad realno, ti si klinac u pubertetu, imaš 14 godina. Tebi ovaj sistem nameće da moraš da nosiš Balenciagu, da moraš da imaš iPhone 92S, da moraš da voziš Audi Quattro, da otkapiraš kroz muziku, kroz ne znam način života, truju klince s tim pogrešnim vrednostima. Mislim, to koje ti patike nosiš, da li ti je majica Balenciaga ili ne znam, po meni to nije bitno i to ne bi trebalo da opterećuje decu. Ono, treba decu pustimo da budu deca, ima vremena kada će razmišljati o tako nekim stvarima. Mhm. Eto, jedan od ljudi koji, dobro ima i naravno i pare, ali ovaj, jedan od retkih ljudi koji je klinc, koje klinci vole zbog njegove delatnosti, a ne zbog toga što ima pare, je Cristiano Ronaldo. Da li i u MMA sportu ovaj, se klinci lože, na primjer, najverovatnije ih se većina loži na Conora, da li se oni lože na Conora što je tako uspešan i tako dalje, ili žele da, da li žele da žive kao Conor ili da biju kao Conor? Vidi, ima i jednih i drugih. Svako od nas voli luksusan život. Pogotovo ko dolazi iz nekog siromaštva, kapiraš, ko nema pare, sanja da ima pare. Misli, ti kad vidiš Conora kako on živi, jahte, to, svako bi poželeo to, da se ne lažemo. Ali ne treba ljudima to da bude cilj. Nije realno, mali broj ljudi će živeti tako i to uopšte ne treba da ti bude motiv za, ne znam, za karijeru. Kao ja ću krenuti da treniram MMA da bi bio bogat kao Conor. Brate, nemoj da krećeš odmah, u startu ti je pogrešna polazna tačka i nećeš napraviti s tim mindsetom ništa. Ako kreneš sa ciljem da budeš dvostruki šampion kao Conor, e, to je neka ispravna tačka. Kapiraš, bitan je motiv s kojim uđeš, generalno, eto sad, konkretno u borilački sport. Ovo je sirotinjski sport, kad kažemo nema tu toliko para, moraš da daš sebe 101% da bi možda nešto uspeo i da bi možda nešto zaradio. A ako ne daš sebe 101%, nećeš sigurno ništa uraditi. Uh-huh. Tako da taj motiv to pare. Imam sad, kažem ti, management, pa znaš ono kad ponudim momcima neki meč, kaj me prvo pita koliko para, ja ga odmah ono, kapiraš, nema šta ja pričam s tom, nudim ti meč koji treba da zaradiš i ja ću se boriti da ti zaradiš to više, jel, onda ću ja zaraditi više. Ali kad je borcima polazna tačka ta, e brate, koliko ću zaraditi para, vidi, za prva dva, tri meča ne očekuj da ćeš zaraditi neke velike pare. Ne znam, hoću ti objasniti ta polazna tačka, da ako ti je motiv pare, ako ti nije motiv karijera, ne znam, neki ispravan pravi put, ti nemaš šta da radiš u ovom sportu, brate, ono, gdje radi građevinu, radi na trafici, imaćeš više para nego da se baviš ovim sportom. Uhum. Nikola, jel fali ljudi u tvojoj profesiji, odnosno ne u našoj profesiji, ajde, ali u tvojoj niši, da. U MMA novinarstvu? Fali, evo realno, ja sam ti lik koji je završio srednju tehničku PTT školu, smer monter teka mreža. Banderaš. U montera, znaš kako, kako se zove... Totalno nisam ni želeo da se bavim ovim sportom, voleo sam sport, bio sam svestan da ne mogu da budem borac, trenio sam rekreativno, ono, bio sam iskren prema sebi, voleo bih da budem pristojan u sportu, šta bi mogao da budem. Brate, u tom momentu bio je Zlatko Strogonac koji je snimao intervju s borcima i niko više. Zamisli ti neka sfera, eto, biznisa da ti nemaš konkurenciju, da se niko ne bavi time, kapiraš. Mislim, okej, okay, ja sam sad, kako sam duže ušao, to kapiram zašto ljudi tu nema. To nije komercijalno, tu nećeš za ono 6 meseci napraviti kuću i kupiti auto i ne znam, nositi Rolexa, ali postepeno ako se radi, mislim, Nina i ja smo sad napravili sistem da možemo da živimo toga, ali hoću ti kažem da borilački sport, konkretno MMA, je ono stvar koja se razvija, a fali mnogo kadra. Fale kondicioni treneri, fale MMA treneri, fale novinari, fale analitičari, fale podcasteri. Fale promoteri, fale organizacije, kapiraš? Ima mesta da se ljudi koji ne mogu da budu borci da se profiliš, fale komentatori, kapiraš? Ima dosta prostora da svako od... Ima dosta posla ko hoće da radi. Ko hoće da radi, ima posla ko hoće da radi, slažem se, nego jebi ga, svi bi ono... Evo, iskreno ti kažem, od našeg početka
Ja prve dve godine dinar nisam zaradio. Ono, vozio sam Glovo i to je lažem, donesi, dostave i snimao sam intervjue, kapiraš, to mi je bio, jako bitno. To mi je bio jedini izbor prihoda, razumeš, ali nisam teo da odustanem od toga. Verovao sam da ću napraviti neku priču, mislim da ljudi, ja mislim da ja napravim nešto, to je, izvineš, smešno. S obzirom koliko planiram da napravim, ali napravio sam to da mogu da živim od toga, da radim ono što voli, što volim i to me ispunjava, mislim. Novac će doći kao plod dobrog ili neće doći kao plod lošeg rada. Nikola, bilo je veliko zadovoljstvo, hvala ti mnogo što si bio na gostu. Meni takođe. Hvala tebi puno na pozivu, eto, nadam se da te vidim uskoro kod nas u podcastu. Malo ja tebe da propitujem. Važi, mogli bismo i neki drugi projekat pokrenuti, ali o tome ćemo kad ugasimo kamere. Naravno. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.